Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Miloš Milaković, glumac i autor popularne serije Dnevnjak. Miloše, hvala ti što si naš gost. Hvala ponovo. Malo vam je ovaj sto sad. Nešto mi je čudno. Pa nama mnogi zameraju zbog onog stola. Ljudi su nekako navikli na onu gromadu koja je bila u studiju. Pa nije ono gromada, ono je, ne znam kako bi nazvao onu konstrukciju, ono je baš može za sve, može i za klanje, i za svinjokolje, i za sve. Super stolić. Za slave. Ovo je onako skromno, lepo. Nema. Osvežilo je. Da, i gosti sada mogu da se dohvate. To jeste, da. Kaži mi, Miloše, kako je po tebi, kada pogledaš vaše skečeve koje radite, i da li nekada pogledate to na jedan način koji bi mogao da se navede kao direktno poređenje sa stvarnosti, sa stanjem nacije? Da li misliš da je sve tanja linija između onoga što vi radite i pravog stanja? Pa jeste. Čak mislim da je pravo stanje negde ušlo u naš neki materijal toliko da ga ne možeš više napraviti, da je smešnije. Što u neku ruku, ajde da kažem, nije loše za inspiraciju, opet u drugu ruku je to sad sve veće smeće svuda okolo i borimo se mi s tim kako umemo, naš. Sad je sve veći izazov napraviti nešto što je, imali smo sad i ovaj skeč sa trčanjem i sa ovim naplatnom rampom i sve, i mislim šta ti pričam, vidiš kako ide i pokušavamo da napravimo, naš, ljudi ne shvataju uopšte. Sad na tom poslednjem skeču koji smo imali vezano za naplatnu rampu, znaš, ljudi su ispod pisali, ovo nije smešno. Pa nije ni bila poenta da bude smešno, nego smo prikazali nešto što se kao verovatno desilo. Iako, evo vidiš, još uvijek nikakvih vesti o tome, niti se neko bavi nešto specijalno tim, ali eto, viš, dosta ljudi ne kapira. Znaš, ono što smo primetili smo, dosta ljudi nema pojma šta se dešava. Znaš, kao, dosta komentara je bilo, a za čega je ovo? Kakvi su ovo skečevi od minut, znaš, ne stigne to s Twittera i sa Facebooka i društvenih mreža tamo negde gde se to ne prati, znaš, no, vidi se RTS Kec i Pink i Happy i to je to. A i možda je predugo to što je, možda je predug taj klip, pa da. Možda, čitav minut je to. Pa da. Tako da, definitivno tanja je granica, ali eto, vidjet ćemo dokle će da ide. Baš vezano za to sam hteo da te pitam, da li misliš da u ovoj zemlji, kako neki tvrde, sve može da se sredi ako si funkcioner, pa i to da neko nastrada u situaciji u kojoj, da kažemo, bi neki smrtnik zaista morao da odgovara? Pa očigledno može. Mislim, imamo sad tu te ostavka, ne ostavka, ovo ono, te neke male kazne i sve to, ali mislim, kraju krajeva jednog čovjeka više nema, čijom krivicom nije bitno, taj neko bi trebao da odgovara. Definitivno, mislim, zamisli da se meni ili tebi to desilo. U roku od 24 časa bi već sve bilo završeno, za 3 meseca bi već bila presuda, verovatno, i kod mene u Mitrovicu. Tako da... Jesi probao sad, pošto se ponovio kolima, jesi probao sad da vidiš... Ne. Koliko možda ide ne, autopute? Samo 100 po gradu vozim, na autoputu 220, smatram da je to skroz pravilno i da tako, držim se tog ograničenja. Ali na naplatnim rampama poštuješ ograničenje? Poštujem. To je fizička ograničenja. Fizička da. Ograničenja. Da li smatraš da postoji neka vrsta lobotomije koja se sprovodi kroz televiziju kod nas? Bio je sad ovaj tekst što je pisao neki čovjek vezano za muziku, jer misliš na baš tu priču konkretno kako se... Pa generalno, da li misliš da se otvaraju glave, ono... Pa definitivno. Trepanacija lobanja kroz... Definitivno, i to nekim onako zarođalim alatom. Nije nešto onako sterilisano i što se kaže ljudski, već sve ostane posle krvavo i ni one folije se ne bace, ni oni čašavi, ni ništa, tako da, pa definitivno, mislim, vidi šta se dešava okolo i šta se servira i šta se radi, ali nije to samo sad. To ide od, ko zna od kad i ići će nadalje, ne treba uopšte neko da misli da će sad kao odjednom da nam svane. Treba raditi na tome da nam svane, ali nažalost mislim da taj prekidač neko drugi drži, čak ne niko ni ovde u granicama ove naše države.
već tamo negde preko, kad se prepliva, pa onda do tamo. Tako da, definitivno da, mi smo premali da bi ovaj, bilo šta tu mi nešto sami se kao busali. Ima od gore neko lupi klapnicu i tako ćemo sad, ovako ćemo posle, pa ćemo videti, eto, to je neko moje mišljenje. Tako da, ovaj, diriguje neko. A da li je neko dirigovao i tome što je bilo vrlo interesantno i što ste vi snimili kao jednu vrstu parodije, kad treba ovako neko pokazati da krene da trči? A, pa dobro to, ali to je meni, toliko mi je apsurdno da ne mogu uopšte da nije mi čak znaš ovo, imaš nešto što je loše i onda imaš kad to obrne krug i onda je to toliko smešno i nebulozno da ti ne ostaje ništa, nek' sam da se smeješ tome. Fascinantno mi je koliko se ne vodi računa da se neke stvari prikriju. Znaš, kao, to je ono školski, bi neko to rekao, ok, imaš 2 sekunde, neko je mahno, daj secni to, da nas ovi ne gaze po Twitteru. Ne, to ide, to neko tamo od tih montažera, da li je krišom provalio pa pustio, ili kako god, znaš, ne radi se ništa kad se takva neka stvar napravi da se to sakrije. Nego ono, kao, nek' ide. Tako je jako smešno to sve i mi kad gledamo takve stvari i kad se pojavi takva vest, par puta budem u fazonu, jebote, nemoguće da se ovo desilo. I onda ostaneš u čudu jer kao šta možeš, brate, gore od ovoga da napraviš i smešnije i suludije od svega toga. I onda ajde kao napravimo takvu neku stvar. Čisto da mi to ispratimo negde, ne sa nekom željom da mi sad tu držimo stranu ili ne držimo stranu, jer prosto naš, nismo mi tu niko i ništa bitan da sad nešto ljudi nama veruju, ne znam kako, ali prosto je to komedija šta se dešava, a i mi negde, ono što kaže, promovišemo taj komičan sadržaj i živimo od toga i onda kao, ajde, zašto da ne. Ali najveća fascinacija je u tome što ne vodi se računa, znači neko to tako uradi i kao, he, ovo je top. Mislim, gledao sam ovog Vacića, bio je sad kod ove Jovane, se tako zove, mislim, ma suluda. Čovjeka se smeje, samo stane i kao nije ti ni tužno, viš, sad je već smešno, brate, šta se dešava i eto, aj malo da se smejemo. Zanimljivo je bilo isto i situacija koja je, doduše, neke stvari koje su uživo u programu, to složit će se možda i ne može tako lako da se izmontira. Pa da. A, ovaj, pa evo, možda, ajde da kažemo da je to kao možda... Ali kako se onda nema svesti da se izbjegava toliko uživo program? Znaš, kao nema ko tu da te... Nemojte baš toliko, nego ajde da se to sve lepo namontira pa se pušta. Pa možda ako je prošla priča sa tučama, kišobranima. A dobro, da. A da uvek zaboravim da ima još 60.000 drugih stvari koje su isto tako da... Ja sad samo čekam šta će sledeće i to mi je onako kokice i ono čekaš da vidiš šta će biti. Kao neki trailer, svaki sledeći skeč je trailer za nešto što će se desiti u budući. Tako da radovat ćemo se svi, siguran sam. Nekako mi se čini da smo ipak narod koji će pre zapamtiti ono što ti radiš, ti i ekipa što radite, nego taj pravi događaj. Pa sad ne znam kako bi ja to opisao, ali eto, ako smo mi taj neki glas koji to nešto još više isparodira, onda je to ljudima verovatno još smešnije, jer eto, imaš pune su društvene mreže tih sajtova i stvari koje sve te stvarne događaje i na zapadu, ne znam, sad 10-year challenge, pa idu razne sprdnje, a pogotovo kad pričamo o Trumpu i svih onih mim fotografija koje su ljudi pravili, tako da verovatno humor tu dodaje još jedan pečat kao, evo, vidi ovo, i može još malo da se iskarikira, pa da, mada ponavljam, sve teže da se karikira, ali definitivno da, ono, ljudi se od uvek vole smejati takvim stvarima, pa eto. Da li ti nekad palo na pamet da samo uzmeš taj snimak tog nečega što ćeš da parodiraš i samo da ga pustiš i da se potpišeš? Pa, da vidiš reakciju. Ne bi ja tuđe takvo autorsko, takvo remek autorsko delo ne bi mogao da se ja potpišem tu, tako da ne bi ja to ništa dirao. Misliš da ne možeš tako savršeno da ne se može, predstaviš? Ne može, ovo je režija. Zato moraš da glumiš. Ovo je i Scorsese i svi u jednom, znači umetnost, cela umetnost u 2-3 minuta stane nekako. A kako ti se čini ideja da možda nešto snimite vezano za glasanje u našoj skupštini, gde se glasa kada počne se čuje neko zvonce? To neka mešavina... Nismo toliko išli, znači, znaš kao, kad već krenemo u toj skupštini, već nam, tu nam je već mrak nekako, ovo nam je sve nešto još uvek lepršavo i jako smešno, koliko god je nebulozno,
ali ovaj, nismo mi nikad toliko išli u politiku zato što smatramo da ima ovaj, dovoljan broj emisija koje se time bave i ovaj, ne smatramo mi za sebe nekog ni toliko stručnog, ni toliko ovaj, značajnog da bi mi sad to nešto obrađivali detaljno. Kažem, Dnevnik je nastao kao humoristička emisija i to će i ostati, s tim što zaista neke ono, virale moramo i mi da ispratimo pa da potpomognemo nekako. Da li imate budžet koji može da pokrije, na primjer, da snimite parodiju na dovođenje ljudi autobusima na mitinge? Nemamo. Imali smo saradnju sa taksi udruženjem i to su nam jedva dali jedno vozilo, tako da mislim da ovi Šid Ekspres i ovi ne bi bili zainteresovani. A ni mi nemamo toliko ni opreme da to ispratimo. Treba tu više kamera, treba svašta tu smisliti. Dobro je to sve izrežirano, kažem ja, ne možemo mi... Nismo ni za to parirate, ma kakvi, mi smo tu malo sukob studenata, malo Crnogorac i čao. A kako bi rekao ovako, kao mlad čovek koji se osjeća staro? Pa dobro, to misliš ako nosiš brkove da si star? Ja mislim ako nosim brkove da je suludo isto, ali da, sad ću moram tako sam ostavio malo da... Pa dobro, znaš šta, možda ćeš biti... Tražim se, još uvijek se tražim i sad, možda zalutam i u punk fazu, možda i svašta možda se desi. Da, sad je ona faza... Sad je faza nije mi dobro. Pa je u glavi, pa onda eto da... Ne, nije ono faza Boba Žikina dinastija broj 3-4 već kad je postao Ćale. Da, nisam to više, skoro sam zaboravio te jugoslovenske brkove, da ovaj, to je taj moment kad se voziš, a Novi Beograd još nije izgrađen skroz i to je taj... Da, Šurda i ostalo. Da. Kako dakle ti kao neko ko je ipak, ajde da kažemo, svestan mnogih dešavanja u društvu, možeš, na primjer, da... oceniš karakter ljudi koji, eto, na primjer, pristaje da se vozikaju tako po zemlji, a neki tvrde da to nije baš spontano. Kakva je situacija kod tih ljudi kad oni pristaju na tako nešto? Pa teška, očigledno. Mislim, svedoci smo i tih poruka koje negde stižu od nekog od gore radnicima, da ako ne ovo, onda nema leba, nema plate, nema ovoga. Tako da ne bi ja tim ljudima bio u koži i ne bi ja to osuđivao previše. Ali da treba da se malo neki otpor nešto treba. A sad opet kažem, ja nisam u toj poziciji da jesam, možda bi ja tako postupio, da su moji roditelji, možda bi oni tako postupili. Znaš, ne bi ja tu smeo nešto puno da čačkam i da kažem, ne ljudi, nego vi ste trebali da kažete ok, otkaz, a ono računi stižu 15. negde i troje dece ide u školu. Tako da ovaj, mora promjena s druge strane nekako doći, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Znaš, zaista nisam ljudi koji će kažu, da, treba, sad vi ste trebali da pružite, vi da stanete. Jer, znaš, okej, pruži dvoje, troje ljudi, ovi ostali se povuku, onda ovi dvoje, troje ispuši, a ovi ostanu onako i šta onda imaš, nemaš ništa. Imaš tri gladne porodice, a ovo ostalo i dalje ostaje kako je bilo. Da li misliš da je to između ostalog i... posljedice toga što svi neki ideali za koje smo živjeli su jednostavno nestali ili su bili provođeni ili reklamirani ili promovisani od strane pogrešnih ljudi? Pa mislim da je jedno i drugo, da je to neki miks svega toga. To je moj neki onako utisak. Opet kažem, ja sam relativno mlad da bi sve to znao do detalja šta se dešavalo. Ali evo, slušaš kad pričaju matorci, evo, ko po redu već nije uspeo ništa i onda mislim da je to sve izgubljena nada u neku ruku, a u neku ruku i ono, eto ljudi, ajde sad imamo dokle možemo da izdržimo. Šta će biti, kažem, ne znam baš, a ovaj, živo me zanima i vjerojatno ćemo saznati za našega života, ali ovaj, da će biti nešto dobro, ne znam, nisam nešto baš optimista. Naprimjer, kad pogledaš penzionere, pa se onda govori, eto, kako su se oni žrtvovali sve vreme za svoju decu, za svoje unuke i kad, na primjer, danas čuješ da oni ponovo treba da se žrtvuju, da li ti je žao tih ljudi, ispada da su oni ceo život proveli? Pa ispada, da, na kraju tako s tim što, znaš, sad su to neke perspektive kad oni gledaju sad, a kad su gledali kad su imali 30 godina, znaš, i onda je to malo raskorak vremenski i ajde da kažem, društveni raskorak u svakom smislu i, znaš, ne bi ja rekao da su oni baš najpametniji. Znaš, ima i toga. Kad, ne znam, kaže Ćale, dedi, pa nisi ni ti baš najbolje sve to shvatio, a onda ovaj kaže, a šta si ti, ti imaš, ne znam,
30 godina si sabio u dupe i nemaš pojma. Tako da to neka ono večna bitka koja će uvek da se bije, verovatno i ja sa svojom decom i kad se budemo sećali ovog perioda, možda se i ne budemo sećali, možda sve bude isto za 30 godina, nemam pojma. Da, znaš kad govore, pa kaže kao, eto kao bilo je dobro, ne znam, za vreme Tita. Da. Da. E onda ovi, onda, onda ovi kažu da. Sad dugove njegove plaćamo mi, da. Pa onda ovi kažu ali nije baš sve tako, nego Elvis radile su fabrike, jel... dobijali smo stanove, da. Da, to su sad neke kliše stvari koje se provlače nama mladima kao ovaj, kao non stop neke ono fraze koje slušamo svakih, ne znam, mjesec dana ti neko to spomene i onda imaš to podela jugo nostalgičari pa ovi koji su hteli ovako. Tu ne može biti čovjek pametan. Znaš, to je sad miks već i generacija i nekih shvatanja potpuno različitih, s obzirom da naš pre 5 godina telefon nije imao opcije koje sad ima, a ne te glava šta je znala i šta je mogla da smisli. Tako da, kad pričamo samo o marketingu i kampanjama koje vode sad političari, a koje su oni vodili tada, sve je brzo napredovalo i ne može čovjek to sve da pohvata tako, pa onda smatram ne može donese samo zaključak, e ovako je ili ovako nije. Prosto je to neki ono miks ulud svega i ne može biti baš tako pametan. Kogod misli da je tako pametan, ja mislim da greši. A šta misliš, da li klinci znaju generalno ko su bili, na primjer, eto, kad kažeš jugonostalgičari i oni koji pljuju pre svega Tita kao simbola te zemlje, da li postoji sad i među mladima uopšte znanje ko su bili, na primjer, partizani, to je komunisti, a ko su bili četnici? Sad je to opet ponovo kao da se klinci dele, a s druge strane pitanje koliko oni znaju o svemu tome. Pa ja ne mislim, ima određen procenat koji se jako dobro raspitivao o svemu tome, to sam siguran, pogotovo vezano za celu istoriju našu. Ja nisam jedan od tih, moram da budem iskren. Tako da ne bi ja tu nešto puno pametao, ali meni je smešno da se najveće ono prepirke, četnici, partizani i ostalo sve dešava na YouTube u komentarima. I ti, mislim, sad, ajde, uzet ću jedan primjer, napišeš na YouTube-u Tesla je Srbin. Kreće odmah ispod, nije nego je Hrvat, nego je ovaj, i tu nastaje show program, vjerojatno sad, pošto sam ovo izgovorio, to ako ostaješ u emisiji, vjerojatno će ispod nekoga kaže, e, Čićo, ne seri, Tesla je ovo, pa će onda, mislim, ja tu sam gledao najviše nekih prepirki. Okej, ovo što matorci kao imaju ta neka ideološka shvatanja, pa se oni tu razlikuju, pa sad ima brdo argumenata. Ali kažem, ja zaista nisam ovaj, toliko po tom pitanju obrazovan da bi mogao nešto pametno da kažem i da se uhvatim nekog stava. Znaš da sad pojavila i nova religija koja se zove teslijanstvo, odnosno nisam pokreda. To ispratio, nisam, to moram da se pozabavim time. Znaš za našeg gosta Velimira Abramovića? Nisam gledao. Koji priča o Tesli. Ček, mislim da znam. Mislim da znam, ali nisam ispratio sve. Pojavila se. Eto, pa dobro, tako da znaš. Mislim, ne možemo reći da baš nema čovjek nikakvu zaslugu, tako da, pa imaš sad svega, mislim, to je ludilo. Da li smatraš, eto, vezano za da ono što spominjali starije ljude, da oni govore, eto, kako su se oni borili i to, da li čuješ, na primjer, od tvojih vršnjaka, da im roditelji kažu, eto kao kad ćeš ti, ne znam, da se ženiš, da gradiš kuću, da kupiš stan, ja sam u tvojim godinama imao već, ne znam, dvoje dece, imao sam i svoj stan i tako dalje. I auto i pun rezervoar i sve. Pa dobro, to je neki utaban put, ono koje sve generacije mislim da prolaze od strane svojih roditelja, to je osnovna, srednja, faks, ženidba, odnosno udaja i onda brak, deca naravno i sve ostalo što ide, ali naravno siguran posao ako može po mogućnosti da bude državni. S tim što ja smatram da se danas toliko vreme promenilo da evo gomila ljudi uspeva sa svojim nekim privatnim poslom jako lepo da živi i da zarađuje, makar da li to radio za preko ili radio za ovde, vidimo šta se dešava sa svim državnim institucijama i na čega to sve liči. Tako da ja nisam neko ko je sad, znaš, eto, mora tim putem. Sigurno da taj put ima neke prednosti, ali otkud znaš, znaš, možda naučiš dobro da montiraš ove videe, pa zaradiš jako lepe pare i lepo živiš od toga. Tako da nisam opet ni tu nešto sad da idem, ovako je dobro, ovako nije. Prosto svako negde namiriše sebe i svako negde treba traži svoj put. Gde će ga odvesti, ne znam, ali naravno da ono, zdrav brak, zdrava deca i zdrav posao treba da budu ovaj, deo svega toga. Pričamo, naravno, legali. A da li misliš ako radiš bilo koji posao koji nije, ajde kažemo, u državnom sektoru,
da imaš dovoljno vremena da se posvetiš i porodici i... Pa nemaš. Mislim, definitivno imaš manje. Ove, mi smo igrom slučaja radili na Radio Televiziji Vojvodine, tako da znamo kako otprilike izgleda smena na Radio Televiziji Vojvodine. Ovaj, i to je ono, mislim, to znaju svi u većini tih državnih institucija, ovaj, državnih preduzeća, firmi, kako god. Ovaj, ali definitivno radno vreme od 9 do 5 te kolje. Znači, ti ako imaš dvoje dece, vrtić, baba, deda da pričuvaju, ovo ono levo, desno, tebe tu nema nigde do neke osmice, posle toga večeraš i nisi više ni za šta nego da se istuširaš i da zaspiš. Tako da to evropsko radno vreme je meni najgora stvar koja je mogla da se usvoji, ali eto, ajde, idemo prema tom cilju, pa što da ne, možda nam stave i od 8 do 11 da radimo, nemam pojma. Mislim, ima i onih istraživanja kad je čovjek najproduktivniji i sve, prosto mi idemo gde svi idu i eto, tako nam je kako nam je, ali da definitivno čovjek ima jako, jako malo vremena, ovaj, da, evo, mi smo sad, dok sam se vraćao s posla, pa ajde kao Branko Most, pre toga Novi Beograd, znači tu sam čekao jedno, pa 40 minuta sam, ono, prva ler. Što si čekao, što nisi požurio? Pa ne vredi, ne može, neću da ovaj, fizička ta ograničenja ovaj, rušim i razbijam, tako da definitivno da ti, ako radiš od 9 do 5, ti zapravo radiš od 8 do 6. Zato što dok dođeš, dok doručkuješ, dok se spremiš, dok kreneš, ako sve hoćeš da bude ono po pesu, što kažu. Tako da ubiće nas to. Ali to je pod uslovom da živiš u Beogradu. Dobro. A da radiš. Ali Novi Sad postaje BG. Ako sad pričamo o Novom Sadu. Ovaj, postaje BG i što se tiče gužve i što se tiče toga, ajde, nekog posla. Tako da ovaj, biće gusto svuda. Znam neke ljude koji rade u Beogradu, a žive u Kragujevcu i dolaze svako jutro iz Kragujevca na posao i vraćaju se ili iz Smederevo ili iz Vršca i tako dalje. Pa mislim, svaka čast ljudima. Znaš, ti živiš da bi radio, ovaj, a ne radiš da bi živeo i odnosno... Tako da ne mogu ja tu da kažem, znaš, ljudi nemaju izbor. Znaš, ako imaš dobar posao u Kragujevcu, a ne isplati ti se ili ne možeš zbog dece, zbog žene, zbog, znaš, onda tu ispašta porodica, što opet nije dobro da ono sad sve zbog posla ovaj, odlazi dođavola, tako da, ne znam. Mislim, znam i ljudi koji putuju Beograd, Novi Sad i svakoga dana, ovaj, ali ajde bar gorivo im pokriju, pa ajde, bar neki plus u svemu tome da ima. A da li misliš, pošto mnogi ljudi kažu, ja ne mogu da stignem ništa da uradim celog dana, da li ti se nekako čini da se sve ubrzava, da se samo vreme na neki način ubrzava, da ne možeš da stigneš kako nešto ne? Što si pre mogao? Pa da, pa mislim, ajde što ne možeš da stigneš, nemaš volje. Znači, nekad ti i možda i možeš da stigneš, ali onda ti nije volja, onda imaš samo želju da odmoriš. A, znaš, kad ti odmaraš, deca ispaštaju, jer treba da animiraš, zabaviš, naučiš nešto, pokažeš kako šta jednog dana treba i ostalo sve, a nemaš vremena jer si nervozan zbog plate od 40.000 i radnog vremena od 8 do 6, recimo. Tako da definitivno da je velik to problem, ali opet kažem, znaš, šta sad mi tu možemo? Da kukamo i da se, možemo samo da ubacimo u prvu i lagano, pa onda kvačilo, pa ler, pa. Dok ne naletimo na 4 migavce. Da, bukvalno. Da. Da li ti voliš posao koji radiš? Pa da, mislim, mi smo sve to počeli, ako pričamo o mom poslu u dnevnjaku, pošto ja van toga sam inače copywriter i radim u marketing agenciji, ovaj, i volim oba posla svoja, zato što je to negde i srodno. Ovaj, vamo pišemo smešno, vamo pišemo nešto što je simpatično, kreativno i sve to kreativni proces u suštini, ovaj, samo su druge niše. A, i zadovoljan sam, znaš, ne mogu ja reći, bio bi ja sad veliko đubre da kažem, evo mene sve smara i sve mi je odvratno, ne. Cool mi je, uvek može bolje i uvek može brže, jače, bolje, ovaj, ali za sad je sve okej. Okay. Mislim, mi s obzirom na to kako smo sve to krenuli, i ovaj, koliko je tu borbe bilo na početku i ti prvi ugovori kakvi su bili, ovaj, jako lepo to danas izgleda. I zadovoljni smo nekim projektima koje smo uradili, nadam se da ćemo raditi u budućnosti još više dobrih projekata koji će ostati, ako ništa drugo, bar stavka u portfoliju našem, kad pričamo o dnevnjaku. A opet s druge strane imam neki posao koji je sigurica što se toga tiče, da eto, bar mogu da računam na to neko mesečno primanje, pošto dnevnjak to nema. Ovaj, isključivo živimo od YouTube-a i od sponzora koji vremenom ulete. Tako da, eto, vidiš. Tako da, stvarno ne mogu kažem da nisam zadovoljan.
zadovoljni smo onim čime se bavimo i eto, molim Boga, potraje što duže i da smo tu što duže i to je to. A koliko ljudi po tebi danas u Srbiji radi ono što voli? Pa koliko god da ih radi, oni su srećni i to je dobro. A svi oni ljudi koji rade ono što ne vole, nego ono što moraju, nemam šta osim da im samo poželim sreću i zdravlja, pa nadam se da će i oni raditi ono što vole. Ne mislim nikog tu da nešto ni podaštavam, prosto neki ljudi nisu u mogućnosti i nije im se pružila prilika. Možda bi bili fenomenalni u tome što vole da rade, a ne rade, ali kažem, eto, to prosto ima neki, ono, neka vaga, neki taz gde neko to nešto određuje, pa, znaš, ja se nadam, stvarno, sad kad kažeš ono ko iz bajke, voleli bi svi da radimo ono što volimo. Nažalost, eto, neko ne može, ali, eto, ja se nadam da će svi nekad moći, eto, ako ništa drugo, bar lepa želja. A koliko ima ljudi koji rade u svojoj struci, na primjer, ako mnogi danas govore da moraš da imaš člansku kartu, neke stranke koje na vlasti i eto, nije bitna škola. Možda imaš osnovnu školu, možda budeš direktor, a možda i da imaš, ne znam, magistraturu, odnosno master zvanje. Ili da opereš diplomu, to je još jače. S privatnog tri, pa vamo jedna, pa si opro, pa si onda car. A u suštini, mislim, ne znam šta bi rekao na to, nije dobro, naravno, prvo ispaštaju ljudi koji su za to školovali i koji su to, znaš, to je ona priča kad upisuješ faks pa prijemni, pa si ispod crte, a iznad tebe je neko ko je nekom nešto sredio. I to je ta neka nepravda koja te sačeka već tu negde u srednjoj školi, faks, taj već, tu te sačeka ta neka nepravda sa profesionalne strane, čime ti želiš da se baviš, a možda te neko u tom trenutku onemogući. Naravno da je to loše da neškolovan čovek, pogotovo na nekim najodgovornijim pozicijama bilo koje grane, ne pričam sad privredama, šta god, da sedi neko na vrhu ko pojma nema o tome. To je, što ovi kažu, skandalozno, foto, video, ali opet kažem, njega je tu neko postavio. Kolika je produktivnost te firme, na primjer, ako nije stručni čovjek? Guši, kako ne, pa guši. Mislim, vem što dolazi do tog razdora da su stručniji ljudi na nižim pozicijama od njega, pa onda imaš i sujetu, a još gore kad imaš da se neko nekom uvlači u guzicu, a zna da je taj neko lošiji od njega. Tu se javlja već i neka vrsta besa i onda to pravi jedan kompletan haos od firme koja se posle, gde se taj stres posle prenosi na kuću i tako, znaš, dobijaš društvo u kojem živimo. Tako da. Da li, na primjer, možeš da nam kažeš kako izgleda jedan bot? Da nam opišeš ko su botovi, pošto si ti, eto, u marketingu, kako izgledaju botovi, ko su ti ljudi? Ja ih bukvalno zamišljam kao one iz Counter-Strike-a, znaš ono što skakuću, pa, što se zabaguju, pa to. Pa ne znam šta da ti kažem, to su ljudi koji nadaju se da će to što rade jednog dana da im donese neku veću poziciju, rade to za, eto, čuli smo sendviče i neku dnevnicu i ja njih malo žalim. Ali ne mogu im ja tu pomoći, znaš, morali bi to sami sa sobom da postoje ljudi tu koji su tu iz tih ideala, pa kao, okej, ovo mi je prvi korak da bi se ja probio do, ali mislim da te tu toliko izgaze i isponižavaju, znaš, i ostali ljudi. Prvo, nisam nikad upoznao nekog ko je upoznao nekog ko je, za koga se pretpostavlja da je bot. To mi je isto, znaš, kao ljudi reptili, da li uopšte postoje ili to samo softver. Kao i ovi indici što ti kupuju preglede na YouTube, sve to negde postoji, ali nigde ja to nisam, znaš, kao, naravno, šalim se, postoji i vidimo tamo po komentarima, plusićima i ovo i ono, ali zanimljivo je kad gledaš, na primjer, kad idu live streamovi, ne znam, kad je bilo protesti, ovo ono, kad idu ti neki live streamovi, pa onda gledaš profile koji pišu, ono, šablonske poruke, onda uđeš na taj profil i vidiš, naravno, ili je Mickey Mouse, ili je žena neka sa stoka slika skinuta, ili tako da mi, nekako mi simpatično to, kao, ko sad stoji iza tog profila, ko se sad tu učačko da on malo nešto napiše.
simpatično mi, ali i užasno u istom trenutku, u istom. Ne znam da li si gledao epizodu South Parka kada se tako... Ja sam South Park pratio, ali ima toliko epizoda, nisam sve uspio da ispratim, ali znam da su svaku temu ima ono gde neki lik koji, ne znam, ima onako osetno primetan višak kilograma. Aha, da. Onako, ne ima, znam, ima jedno 10 puta više godina nego što se predstavlja na... Ima brown majicu i roze u sredini i višak. Pa, da. Ne zamišljam ja to tako, ja više to zamišljam kao neki knjiški moljci. Meni je to taj neki, znaš, kao ja sam sad tu, ja sam deo nečeg, ja sam podržao ovo, ja sam nekom napisao nešto. Ja mislim da oni nemaju tu svest, ili ako imaju to onda još gore, koliko je to zapravo odvratno. Ako imaju svest, onda mi to jako odvratno, ako nemaju svest, onda mi ih je žao. Tako da, to je to što mislim o njima. Možda sam ja dao ipak opis nekog pedofila sa društvenih mreža pre nego... Da, i to je ozbiljna stvar. Ti na društvenim mrežama, znači po profilu čoveka možeš, po profilnim slikama, po statusima, znači jako lako da daš dijagnozu, ne precizno šta, ali da nije dobro, nije dobro. I malo, znaš, ja se nekad zapitam, zašto te službe koje se bave time malo ne uđu više u taj, što kažu, digital, tamo imaš ono neverovatnih poruka koje ludaci ostavljaju na neke ženske slike koje su random, potpuno, nekih pevačica, nekih, a oni su potencijalno, evo vidjeli smo sad ovo što je bilo Igor Jurić, što je okačio pre, ne znam, x meseci, da je izašao u Novom Sadu iz zatvora i da se pripaze ljudi. I naravno niko to nije ništa specijalno odreagovao, bilo je kao da pripazit ćemo mi, evo čovjek šta napravi u kliničkom centru ili gde je bila. Budi pametan ti, moj Pavkoviću, dobri. Budi pametan. Da. Da te pitam, da li su nekada vas napali nečiji botovi, dnevnjak, da su... Mi smo imali... Da bila neka masovna akcija. Jeste, samo jednom smo došli u, mogu slovno reći, konflikt. Ime i prezime se ne sećam, ali je bio skeč vezan za protest u vezi legalizacije marihuane. Pa smo mi snimili 2 skeča u istom danu, ali smo ih pustili u 2 nedelje. Pa je ispalo, kad smo objavili prvi skeč, da smo mi ismevali ljude koji se zalažu za legalizaciju marihuane u medicinske svrhe. Što potpuno nije istina, jer nismo stali ni na čiju stranu, samo smo rekli, ok, ljudi, ovo se dešava. I mi stvarno gledamo kad radimo takvu neku stvar, takvu temu, kad obrađujemo, da ne možeš otvoreno da kažeš evo vi su stali na ovu stranu ili nisu. Zato što nije u tome fora, nego je fora da prikažemo ono što se desilo. Pa sad vi razmišljajte, ako hoćete da razmišljate, kažem, nismo mi tu da vam nešto sad pametujemo i sve to. I onda nam se javio izvesni gospodin, stvarno ne mogu da se setim. I bilo je da li će tužiti, da smo mi, ne znam, rak ovog društva, da smo mi... Ma cirkus, da smo mi, ne znam, ljudi bezosećajni. Došlo je do toga da u nekom momentu smo od nekog od tih ljudi dobili kletvu, nešto tipa da Bog da ti deca od najgore bolesti. Što je, brate, meni bilo nevjerovatno u tom momentu. Da ljudi koji se zalažu za takvu stvar, baš iz tih razloga, lečenja tako strašnih bolesti i svega toga, su u stanju da u bilo kom afektu izgovore nešto toliko... nenormalno. Okej da ti meni, nije okej naravno, ali ako opsuješ majku, pa ajde, znaš, ali takve gadosti ti da pišeš bilo kome, pazi, mi tu u tom skeču ništa nismo strašno rekli ili uradili da bi nas neko uhvatio na zub. Mi smo prikazali, okej, imaju ljudi koji se zalažu za i oni pričaju jednu stvar, imaju ljudi koji se zalažu da ne i oni pričaju drugu stvar. I onda je to u nekih 5 dana je to onako eskaliralo baš momački. Pa je bilo i gostovanje u nekoj radio emisiji, su oni napravili pa nas pljuvali, pa to je posle sve nešto utihnulo i jednom nas je, da li nas nije nazvao, neko je isto bilo, neko uključenje je bilo vezano za to, kao da se nama objasni da mi ne možemo tako jer pojma nemamo o tome. A stvarno kažem, evo i ovom prilikom nismo mi tu rekli ni da ni ne, nego, znaš kao, vi se borite, mi smo tu da nešto prikažemo i to je to. Da li smatraš da se non stop pomeraju granice tog nekog, ajde da kažemo, donjeg praga na koje su ljudi ovde spremni da idu?
Pa da, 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 da. Mislim, i prag tolerancije se izuzetno smanjio, a i prag do koje ljudi mogu da te i uvrede i ne znam šta urade, naravno da je sve luđe i luđe. Mislim, pogledaš samo saobraćaj, koliko je sve na ivici da se sekire vade i zabadaju u šofer šajbne, to je baš ono tenziju osjetiš neku konstantno. I to je sve zbog toga gde živimo, kako živimo, koliko zarađujemo, šta radimo i ostalo. Tako da definitivno da i mislim, imali smo sad ovaj momak što je izašao, pa prvo koga je naišao, mislim. Jebote, čovek toliko, znaš, da flipne i da to uradi, a da to niko ne isprati do tada, posto sam čuo da ima dve, mislim, mene tu najviše boli što niko ne odreaguje prva dva puta kad se bilo šta desi. Čekaj, jebemo, mater, čovjek mi prebio, mislim, ako je istina, kažem, sad se ograđujem tu, neću da kažem, ko je bili naslovi novinama da je napao rođenu majku, čekaj, bre, hospitalizuj čovjeka, znaš, uradi nešto, ne, pustio si ga da on malo na fejsu bleji, pa malo izađe pa ubije nekog. Mislim, znaš, stvarno, mladić tajnik počiva u miru i sve, ali malo fali tog, ljudi, evo, sad kad sam spomenuo i taj pedofil povratnik, jebote, šta radite, ono, bar po tom pitanju, gde nešto evidentno da se desilo. Okej, mi ovo sad možemo pričamo šta bi bilo, kad bi bilo, alo čovječ, ovo se desilo. I verujem da sledeće opet nećemo ispratiti dovoljno i nećemo odreagovati. I šta ti onda ostaje? Mislim, ja čuo sam već sad da će navodno biti usvojen taj zakon, pa sam gledao i gostovanje, dva advokata su bila u jutarnjem programu, pa smo čuli i tu zakonsku stranu, da to baš ne može sve biti tako usvojeno kako je rečeno, nego tu postoji neke konvencije koje bi morali pratiti, koje opet nose sa sobom neke rupice koje će tu neko opet da eskivira, ali eto, dobili smo privid u javnosti da to će sad sve biti rešeno i sve je cool. Tako da ne znam, sad ću mi vidjeti što će biti. Da, kao što su rekli, da ne brinemo da GMO neće moći da se da prodaje kod nas, ali eto, morali smo to samo deklarativno da usvojimo zbog članstva u Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Pa stoji na papiru, da. Ali to nije tako, ljudi. Nije da. to što ali neće paradajz, moći da se pojavi. To što je paradajz, patlidžan, to nema, nije. I to je velik problem, mislim. Hrana i mesna industrija i sve, baš klimavo sve i ne znaš više nikome verovati, ali eto, malo namažu oči, a meni je žao što to ne stiže do većine ljudi, to ne stiže. To stiže do nas koji smo na društvenim mrežama i koji imamo tu, ajde da kažem, privilegiju da čujemo još nečiju stranu. Moj deda ne čuje drugu stranu. On čuje tri kanala i to je to. I onda kad mu pokažeš nešto ovako, on kaže to ovi tvoji narkomani iz Twittera. Oni ne znaju ništa. Znaš. Tako da, ogromna je tu magla koja se, znaš, da, ili napravila. Ili isto, sad si me podsjetio, kad si to rekao vezano za hranu, čak ima oni koji su svesni, ali kao, eto, zbog nemaštine, ja ću ipak da kupim to, ne znam, taj parizer ili šta. Da. I, mislim, izbila je i ona afera kad onaj čovjek snimao pogon ceo i magacini. Ma kakvi? Jer ne možeš ti, brate, ti imaš 500 dinara dnevno, znaš, ako i toliko imaš, ko puši cigare, on ima 200 dinara. I naravno da, znaš, mislim, i to je tek suluda priča, ono što kaže, preću sebi, cigare, ne da neću, to ću poslednje, da makar lebanje. I to se ne računa u trošak. Tako je, da. Cigare se kod Srba ne računaju u trošak. Ali definitivno, znaš, kao siđeš tu, da oni otvore ta mesta uvek tu, negde u blizini, da ti skokneš do toga, mislim, to je sve marketing, naravno. I onda si primoran, eto, na tu paštetu i 100 grama salame koja košta 25 dinara. Zato što jebi ga, ti napakuješ taj sendvič i pojedeš i ajde, sici neko vreme, a to za 20 godina što možda se razvije u tebi, to je... Nažalost je tako, znaš. I više tu mene brine što to ne stiže do većeg broja ljudi nego što to je tako, jer da stigne do većeg broja ljudi možda bi nešto uspelo da se prodrma ovako slabo. A opet vidimo da oni ljudi koji su svesni, kojima je svega dosta, da se bore da odu iz zemlje. Šta ti misliš o tome? Pa ja imam pozitivan stav o tome da ko ima izbor, nek ide. Zaista, nisam jedno, kao rekao bi, Srbija na prvom mestu i slagao bi zato što jedno kad mi pričamo o teritoriji, a drugo kad pričamo o... Naravno da meni niko ne može zameni ni taj rodni grad, ni moju porodicu i sve, ali čekaj, ako ja imam priliku da se ne patim, zašto bi se ja patio, zarad čijih, znaš, ko će, ne radi se o tome ko će tebi reći hvala, nego
Kako ću pre da moje deca imaju, razumeš, da mogu da... Zašto bi uskratio sebi zarad bilo čega što me vezuje, ne znam, u smislu zastava, himna, teritorija. Okej, okay, sve patriotizam, lepa je to stvar, ali što je rekao Rambo Amadeus, ono kad krene od koliko dinara do koliko dinara su koje teme, ja zaista podržavam, jer uvek se tu uhvatimo lekara. Okej, okay, ti ovdje imaš 300 eura platu, tamo ćeš imati 700, još ćeš raditi u boljim uslovima, još ćeš... Hajde ljudi, vi obezbedite ovdje pa da ovi trče vama. Hajde da bude da... 500 ovdje, taj lekar će možda pre ostati ovdje nego da ode za tih 700. I to ima. I to ima. Jer moramo biti svjesni da ljudi koliko god žele da odu, toliko teško odlaze. Taj moment aerodroma, taj moment ja sad odo, to je sigurno jako emotivan proces i ja prvi ne mogu sebe da zamislim da živim više od 2-3 mjeseca negdje drugdje. Voleo bih. Turistički, naravno, i sve ostalo. Da mi sad baš neko kaže, ode ti u, ne znam, Tokio ili u Nemačku, evo tu, što kažem, ko u Njemačku da odemo. Bilo bi mi, znaš, malo uf, nategnuto. Tako da siguran sam da ako bi ovdje malo podigli, da bi ovi rekli, pa čekaj, ajde, ovo ćemo skrpiti nešto burazer, ja, ovo će nešto kevać, ali ako imaju pomoće, pa ćemo ostati ovdje. Ali, nažalost, ne dešava se to, nego se dešava sve više zakopavanje, a onda kad beže, ja odliv mozgova, ono, pa šta si mislio, druže moje? Znaš, ne ostaje se baš svima ovdje za tu kintu, u takvoj profesiji pogotovo. Sad sam vidio ovo što se desilo s ovom voditeljkom, pa ide ova priča o lekarima, kako su ušili ruku, kako su sve. Mislim, još koliko ti lekara imaš stručnih i obrazovanih i voljnih i ljudi koji obožavaju taj posao. Vi magarci im dajete ono 70.000 dinara, a on 14 sati prišiva ono glavni deo tela ili organ ili bilo šta i spašava čovjeku život. Već sam jednom rekao, suludo mi je da bilo koji sportista zaradi više od lekara. Znam ja da to nije, mnogi će na ovo reći, gle ovdje bilo šta priča, ali, znaš kao, aj uzmimo malo realno. Jel mi je otpala bubica? Nije. Istripao sam se, jel mi je otpala bubica? Ma ne, to je ono, privid. Da. Privid je, između ostalog, to što se govori, na primjer, eto, da lekari, ne znam, da su lekari uvijek nezadovoljni i tako dalje. Da li misliš da je lekar jednostavno uvijek lekar? Jer mnogi kažu, eto, na primjer, ta situacija nesrećna sa koleginicom, da, eto, sada je bio neki, ne znam, kako kažu, običan čovjek, da bi se to možda drugačije završilo. Vidi, uvijek ima negativna strana iz koje možemo da gledamo sve to i da posmatramo, kažemo da je bio neki običan, ne znam, penzioner da je bio, možda se ne bi ništa desilo, nego bi ono, iskrvario ili ne bi ništa uspeli. Ja neću opet da budem džubre i da gledam samo iz tog ugla. Meni je drago da je bilo kome uspeo neko da pomogne, na bilo koji način. Zaista, znaš, kao ne gledam tu, eto, sada je neko drugi, ali verovatno možda i jeste tako, znaš, ne znam. Mislim, imamo tih hitnih slučajeva, bio je tu Darko Lazić, pa ova žena čeka, plaća ceo život, plaća zdravstveno i penziono i sve, a ovog provuku zato što je jampi se u kola pa se zabio u, ne znam. Svuda ima nepravde, ali ja verujem da to nije do tog lekara toliko koliko taj lekar bi vjerojatno isto pomogao, samo nije imao šansu tog momenta, nego eto. Prekomanda pala, ti brzo u salu 19, tamo nam je ovaj što peva ili tamo nam je ovaj neki što vodi emisiju ili vamo nam je neki iz Nevnjaka lupa, mada mislim da mi je odavno na ulici suš. Tako da, uvek gledam to sad s pozitivne strane, ok, imamo još, kao naš ono što kažu, vera u čovečanstvo vraćena. Bude mi drago, naš, vidim te slike lekara, ono, ljudi su uspjeli, radili su velik posao, spasli su nekom ono, funkcionalnost ruke i, naš, ok, vjerovatno možda neće biti nikako što je bilo, ali nema veze, ljudi su obavili svoj posao maksimalno profesionalno, pogotovo što je to i stresno i naporno i nenormalno i na kraju svega toga imaš ono bedu od plate naspram drugih zemalja. A pomogao se isto ko taj u Nemačkoj. Možda nisi s tom opremom, ali to je još gore. Pazi, ovaj s ovom našom opremom... Onda si još veći stručnjak. To, pa, razumeš, to ono ko ga kaže, ko da kad naučiš da voziš to jadina, znaš da voziš sve. Mislim, kad radiš u ovakvim uslovima, imamo slike trudničkih obroka i ostalo. Znaš, žao mi je što se ne piše više o tim stvarima, ali naravno da se ne piše kad ono,
guzica ove i one, naravno, ima veću popularnost i nosi tu naslovu. Možda je to već i prevaziđen deo tela. Da. Možda je baš u tome, da. U svakom slučaju, mnogi ljudi tvrde da nekadašnje ispraćaje u vojsku su zamenili ispraćaj preko. Da li ti misliš? Nekada su šatori bili takva mesta za okupljanja, a sad je to aerodrom. Da. Umalo da kažem Nikola Tesla, više nije, ne? Nisam, skinuli da. Su sve, da. Otišlo. Nema Tesla više. Sad je ostao samo na novčanici, YouTube komentarima, jaj čao. Pa jest, mislim, mi Srbi volimo to, da sve to se nekako proslavi, da se to nekako obeleži, počevši od slave koja traje 3, 4, 5 dana, pa se svi ponapijaju, a većina njih do tih običaja drži, eto koliko se drži tih par dana, naravno čast izuzecima. Ali ta izreka, slava bez, ne znam, 3 dana iz tog gostiju nije slava, da nemojte lupetati, nemojte sramotiti, nemojte praviti glupost od toga. Tako da, naravno da ispraćaju vojsku, je lumpovanje i ovo, sad je to, ali mislim da je ovo mnogo, mnogo tužnije, jer znaš kao, ode dete preko, jebi ga, ode da radi, ode da šljaka, ode sam da se bori. Dobro je, pa je sad to sve tu negde, to je uvek okolo Nemačka, Austrija, brzo se tu i dođe nazad, znaš, nije to neki, može tu i za vikend da se zapali odmah kući, znaš. Ima me dosta drugara koji su otišli do Dubaja i svuda, pa stižu naravno da dolaze i da vide rodbinu i sve, ali definitivno da smo zamenili ta dva, s obzirom da vojske, jel te, ima, pod navodnim znacima. Tako da volimo mi proslaviti sve to. Upravo si rekao da su to tužni događaj. Vi ste napravili jedan klip koji je atipičan za vas, u smislu da nije bio smešan, i on govori o depresiji. Da. Koliko su ljudi svesni, možda je to i bio cilj vašeg klipa, koliko su ljudi svesni da gotovo u svačem okruženju ima neko ko ima takvih problema, a mi to ne vidimo? Pa, prvo, ljudi danas ne pričaju generalno s ljudima, ne pričaju ni o lepim stvarima, a ne o takvim stvarima. I ovo naše je bilo samo, ej ljudi, problem negde postoji. Sad, ko će ga kako rešiti, mi tu ništa ne možemo. Ali to je baš bilo onih dana kad se desilo sa onom devojkom što se desilo. Ne bi sad dužio tu temu, ali poenta svega je da je to još uvek kod nas malo imaš pečat na glavi ako si dobio pečat od psihijatra na bilo koji recept, malo si dobio još negde pečat, pa te gledaju drugačije. A ne treba tako, zato što mozak nam je opterećen, svest nam je u raspadu, živimo kako živimo i naravno da to nosi što genetski faktor, što okruženje, što neke naše odluke u životu zbog kojih se neko kaje, ne kaje, pa nauče sebi ili traum ili bilo šta, da ne pričam o ratovima i posttraumatskom stresnom poremećaju i svemu ostalom, o kojima ne znam puno, ali znam da su problem i da ti problemi često budu okidač za nešto veće, tipa ubistvo 12 ljudi u selu. Jer eto, došlo vreme da neko odlepi i ajde. Tako da, žao mi je što ljudi ne pričaju, ali svestan sam da tu ne mogu ništa, osim da eto kroz jedan skeč na jednom običnom kanalu na YouTube ukažemo da to postoji. I stvarno bi poručio svima koji, kogod misli da ima problem, da se obrati za pomoć, i zato što ne postoji sam ću. Jer da možeš sam, bi sam. I da je to tako lako. I pričao sam to već negde. Sve kampanje koje se vode, koje ukazuju ljudima da treba da se obrate lekaru, su pogrešne. I rade to na jedan jako dosadan, glup i nezanimljiv način, i niko iz tog ništa ne može da nauči. Ja mislim da oni to urade zato što postoji stavka u budžetu. Ok, moramo nešto društveno odgovorno da uradimo, odštampaj 5 plakata na kojima će napisati droga ne i čao. A niko se tu nešto ne potrudi da ti baš nešto objasni zašto droga ne. Osim da, idi izguglaj negde zašto droga ne, pa onda imaš, mislim, gluposti koje možda pročitaš i ostalo. S druge strane, mnogi i smatraju da je problem u tome, kao što si ti rekao, da ljudi ne razgovaraju. Da li misliš da je površnost zavladala među ljudima? Pa jeste, da, kako nije. Čak i među ljudima koji su inače bliski. Pa da. Da nekako, pa formalnost. Da se gubi. Da. Sa ima, nema ništa. Ti, ma ja, brate. Aj, mogli smo ovih dana, može, aj, tako ćemo.
to je neka ono, kod tebe, ovo, dobro, znaš, žena, deca, dobro, sve je dobro i čao. Okej, to su neki pozdravi, znaš, u prolazu, ali definitivno je to negdje definicija svega toga. Ja ne znam da li mogu da navedem nekad, znaš, kao sedneš pa se ispričaš s nekim. Ljudi imaju taj trip danas kao, ako se ispričam s nekim, taj neko će to sve da iskoristi protiv mene i da zloupotrebi, da ono, sere po meni iza leđa. Što negdje je tačno na kraju, jer opet svako u tom svom haosu proba sebe da uglavi, a uglavljujući sebe, on nekog drugog zgazi, očepi, načepi. Pa onda je, jevi, druži, izvini, znaš, nisam ja to rekao, rekao neki drugi. Tako da je sve ovo mali reality. Da li misliš da je najveća srpska laž? Javi se da, pa da pimo kafu. A imao mi onaj skeč koji smo uradili, ovaj, ajde zovem te, pa ajde dogovorit ćemo se. To. Dogovorit ćemo se je ono već, nikad se više nećemo vidjeti dok se opet ne srednemo i ne kažemo dogovorit ćemo se. Da, ovaj, to ste vi dobro prikazali. Pa to nam je bio kad taj susret poznanika koji gomila nekih floskula koje ništa ne znače i kao stalo im je. Ono... A zašto je problem da nekog, na primjer, ako ne želiš da se vidiš s njim, da jednostavno završiš razgovor tako što ćeš reći čao, čao i gotovo. Ne, nego ti moraš da obećaš da ćeš se... Pa ima tu nešto u našem mentalitetu da se mi malo zagrlimo, da se mi podružimo, ali sad više ne možemo da se zagrlimo i da se... Pa i malo da kažemo da ćemo se zagrliti i podružiti, a od toga nema ništa. Već ovaj kad se okrene kaže, iako je ovaj smarač upič, naš, nemoj sam ti da me zoveš na kafu i ostalo. Tako da ima svega i to je komedija u neku ruku, koliko god je i tragedija, ali... Znaš, sve to treba negdje malo isparodirati, malo se smijati, to meni je to uvijek zanimljivo, mislim, ta čuvena kafica u našem narodu, svrati na kaficu od nekog perverznog značenja do čisto prijateljskog kad ćemo na kafu ovih dana. Ovo, zanimljivo, zanimljivo naravno i eto, i mi smo se oglasili i po tom pitanju. Koliko je zablude napravila ta rečenica svrati na kafu? Da, ima onaj stih... Gazdarice na kaficu svrati, dođi svome podstanaru Kiriju na plati. Ima taj legendarna numera s pesmom na usnama ovim putem. Tako da... Pa dobro, ako je iskreno, da. To da te pitam, da li smatraš na konto ove priče da je iskreno zapravo postala mana danas i da ljudi tako percipiraju? Negde sam pročitao da danas ljudi ljubaznost gledaju ko flert. Što je negde, znaš, čak ispadneš manija kako si malo kulturniji. Ako si malo, znaš, ljudi se uplaše kao jebote, ovaj zna da priča dve, tri smislene rečenice, šta će biti s ovim. Ovaj, ne mislim, naravno, da je sve toliko crno, ali definitivno da ide, ono, nizbrdo ide, pa sad zabit će se u nekom momentu u dno, a valjda ćemo onda odskočiti. Valjda će biti taj, ono, ko oni preparati za mršavljenje, jojo efekat, malo si smršao pa se ugoji opet. Pa. Možda se dozovemo pameti, ali ovaj, nije sve baš tako lako. Da li misliš da generalno što su mlađi klinci imaju više problema da se otvore i da se povere i, jer nemaju poverenje u roditelje za mnogi od tih stvari, ne mogu ni prijateljima da kažu jer misle da će da ih izdaju. Ili će biti sramota pa će ovi to snimiti pokačiti na YouTube. Pa dobro, tu su društvene mreže napravile ozbiljan, ajde kažem, problem ili poteškoću u tom smislu zato što je sve toliko transparentno da ni ne možeš da sakriješ neke stvari koje bi onda kao neke intimne svoje podelio sa nekim. Jako je teško. Iskopa se sve o tebi za dva, tri dana i svi znaju sve o tebi. Tako da sigurno je to doprinulo do toga da se klinci zatvaraju lagano u neke svoje čaurice, ali te znam kažem, nije baš tako crno. Neki dan kad sam šetao psa tamo po kraju kod mene u Novom Sadu, video sam kad je ono, sunce nešto malo granulo par dana ono bilo, pa puni su bili tereni. Znači, video sam gomilu klinaca od 5, 6, 7, 12 godina, pikaju basket, oni koševi se raspadaju, nema veze, on zabode tablu, jeste upala, nije, ne znam, ni on, nema ni obruča, čestito. Tako da mi je, znaš, bilo mi tako još stavio sam, neko, ujeva te vidi, ima ih još, znaš. Kako je to nekad bilo? Čekalo se u redu, prijavljuješ ekipu i ostalo? Jeste. I nisam jedan od onih koji kažu, sad ovo ništa ne valja. Ima i ovo neke svoje prednosti. Klinci se ranije zainteresuju za neke stvari koje pronađu na internetu, pa mogu od toga jednog dana napraviti ozbiljan biznis ili da nešto zavole ili pronađu sebe. Mnogo lakše mogu sebe da pronađu, ali mnogo lakše mogu da izgube sebe. Ali kažem, bilo mi je jako drago kad sam video da
da je pun teren klinaca koji pikaju, ne znam, fudbal, basket, to mi baš bilo onako rekao do ja. Nisam viđao po Novom Sadu toliko često, ali on mi baš onako što sam stao, rekao, ju, vidio, super. Tako da ima klinaca koji su još uvek cool i ne smatram da ovi što blej na fejsu nisu cool, samo jednostavno možda im je zanimljivije. Šta ti misliš generalno, ako bi tvoje dete tebe prijavilo, na primjer, ako podvikneš na njega, da li smatraš da je ispravno da te dete prijavi, da dobije takvo pravo po zakonu? Uff, ne znam. Nadam se da nikad neću doći u situaciju da se zapitam da li bi me dete prijavilo ili ne. Smatram da postoje metode normalnije i smatram da treba zaobići neke stare metode, ali isto tako, mislim da je to nešto, malo mi je to, sve to neka zloupotreba. Svako pravo koje daš, ti ga prvo zloupotrebiš, pa ga upotrebiš. I uvek to nekako na tu liniju ide i naravno da roditelj treba, čovječe, da te prekori ako si nešto, znaš, kao, ne može samo da ostane na he-he sine, nemoj to. Ali nisam pristalica bilo kakvog nasilja nad decom, niti sam kao mali bilo kakav vid nasilja doživeo, hvala Bogu, i zaista smatram da ću ja tako isto raditi. Naravno, postoje stvari koje bi onda trebala neka institucija da rešava, a ne ti da uzmeš da ga olešiš. A opet imaš druge strane, ja onog moga kad sam tukao on i da mrdne, i šta kad sam ga napravio, kaže, ja sam ga lešio kako konja i kako je ispao. Naravno, nisam pristalica tog stava, ali postoje ljudi koji su tako naučeni, koji će svoju decu tako da... ono što mi najgore kad vidim, to je kad mlada mama razvlači dete po putu, vrišti na njega, dete vrišti, produžava se taj haos vrištanja i to na sred ulice izgleda kao... Ne mogu da opišem ono što je taj odnos, ko tu kome šta dođe. To dete vrišti, ono ga razvlači. Ne sme da ga udari na ulici jer, eto, vidiš, boji se toga. A možda i ne bi da ga udari. A možda bi ga olešilo od batina. A onda dete još gore se ponaša. I to onda kad vidim taj haos, rekao, ok, da treba napraviti reda malo, znaš, čekaj, ženu uključi malo glavu, sedi s detetom, popričaj. A ona da, ona priča telefonom i vuče torbicu, nemam pojma. To mi je bilo smešno i viđao sam to dosta puta. Tako da, roditelji, posvetite se svoje deci. Znaš, to mi je baš ono... A to je početak razgovora. Možda ne može, zašto radi od 8 do 6. Možda ne stiže. I onda kad se iznervira, uzme sedative. To je to, da. Pa ja mislim da nas treba, onaj, ne znam ko je, dobro, bromazepam i sve to, mi treba mesečno sponzorstvo svaka porodica da ima. Znaš, eto, ko što ovi influencerima daju Pepsi, Coca-Cola i ostalo, turi brom jednoj četvoročlanoj porodici da ima za svakog po jedna i... Definitivno. Bilo neko istraživanje kao koliko Srbi troše bromazepama, neko je to objavio, ne znam kad, u vestima. Mislim, suludo. Taj lek, ono, mjesto da ga uzimamo kad nas nešto baš boli pa ne možemo da izdržimo, mi uzimamo da bi doterali do toga da se manje nerviramo. To je jako simpatično. Srbi piju bromazepam da bi se manje nervirali. Pazi, nema ono kao zen, nego manje nervirali. A ono stres, glava puna. Da, a s druge strane, to je lek koji te faktički umrtvi, nije lek koji će da ukloni. A kamo li da ukloni posljedice, a kamo li da ukloni uzrok? Ma kakvi, to je prva pomoć, što se kaže, u najstresnijim situacijama se uzima da bi, eto, malo došao sebi koliko toliko, a mi ga rokamo oko antibiotika. I da li onda pojava life coacha nešto što je očekivano? Pa, mislim... Te neko uči kako treba da živiš? Pa... To je, ja mislim da je Louis C.K. pričao o tome, ne znam koji komičar je, ne, George Carlin je pričao o tome, kao knjiga o samopomoći, pa zašto je ti pišeš meni, naš, pa je meni daješ, tako nešto sam parafraziram, bilo je uglavnom, i dobro, i to je trend sa zapada, kao life coach. Slušao sam ja par puta, naletim na YouTube-u, pogotovo na one strance koji imaju onaj titlu, pa to nešto u minut, pa... Ti posle toga imaš neku snagu da odeš da baciš smeće samo ispred zgrade, ništa više, već posle toga se gasi ta motivacija. Simpatično je, ali verujem da postoje ljudi kojima je pomoglo. Verujem. Verujem da postoje ljudi koji nemaju ni tračak samopouzdanja, ni tračak neke nade i da im taj neko možda ubaci neku kapislu koja vrkne i uspeju nešto da im poguraju. Ali gde je tu linija
to me uvek zanimalo, pa ne znam da li ti znaš odgovor, gde je tu linija između toga da, da taj čovek, dakle, koji u problemu, da on na osnovu tog, kažemo, life coacha, da on podigne svoju, svoje samopouzdanje, da se motiviše i tako dalje, a gde je onaj drugi kraj toga da on počne na tu osobu da gleda kao na svog nekog gurua, na, da ne kažem na nekog svog boga, na nekog na koga se ugleda. A to je nešto slično kao sa vraćanjem. Znaš, ljudi se obrate za kratkoročnu neku pomoć jer veruju u to, a onda kasnije plaćaš mesečno da te drži, da ti govori, da ovo, da ono, pa se navučeš ko na kocku. Ovaj, ali mislim da je tu ključ u tome što ti ljudi možda nemaju nikoga. Pa je to jedino za čega mogu da se uhvate, pa onda lako naprave od toga idola. I naprave od toga jedini izvor neke nade, informacije o, o postojanju nečeg pozitivnog. Veći problem je tu pranje novca i kasnije, ja verujem da svi ti ljudi su krenuli iz dobre namere, to možda, a na kraju kad su kontrolili možda se mlatne dobra lova, da je to posle zloupotreba teška. Tako da, to je biznis koji je došao sa zapada i mislim da će sad narednih godina sve više i više biti u ekspanziji i da će sad svi odjednom biti samouki life coachevi koji su sebi pomogli da smršaju pa će pomoći nekom da izađe iz depresije koja nema veze sa bilo čim, možda je genetski čovjek ima predispozicije za neku bolest ili bilo šta, ti ga tu farbaš za 20 evra po času da... A opet i ti ljudi, znaš, kao svesno ulaze u to ili nesvesno još gore, ovi to iskorišćavaju, opasna igrarija. Da li, na primjer, ova nova zanimanja postaju interesantna mladima? Čuli smo u nekoj anketi šta hoćeš da budeš kad porasteš, i to je sad nekada bilo, ne znam, lekar, pekar, lekar, apotekar. Ovaj, astronaut. Da. Astronaut. Hoću da budem youtuber, hoću da budem bloger, trendseterka, influencer i ostalo. Starleta. Starleta. Nisam rekao starleta. A nije, to je sad već zastarilo. To je sad već, neće niko više bude starleta. Ma kakva starleta, daj sad znači, ti. Znači nisu samo brkovi. Daj ti, daj ti malo šminkice da mi to reklamiramo, to je dobro. Pa... Mislim da sam ispratio čak tu negde anketu i ovaj, pa dobro, sa pojavom tih nekih fenomena naravno da postoje ljudi koji žele to da budu. Pogotovo kad se uključi taj finansijski moment, kad ti čuješ da je, ne znam, neko samo od snimanja za YouTube zaradio ne znam koje pare, to nismo mi naravno. Ovaj, prosto je suludo pričati o tome, ali klinčadija danas jako lako nalazi sav taj sadržaj i mnogo lakše se nego nekada porediš s tim nekim jer ti je prisniji, jer ti je tu, jer se tebi obraća. Oni sad imaju tu foru da prikazuju novac, pa prikazuju sat. Ali ima ta, pričali smo mi iz ekipe, ne znam tačno s kim sam pričao o tome, pa je neko od nas izgovorio, sad to više nije da on prikaže kako on to ima, nego kako je on to poštenim radom zaradio i tako motivisao još nekog da to isto radi. Što je teška deponija smeća istovarena na glavu jednog deteta od 11 godina koje uđe, jedva isklikće na YouTube ono što hoće da gleda i... Problem je što markirana garderoba sad je u tolikom hajpu da, ok, uvek je bilo ono, ne znam, znalo se šta je Nike, znalo se ovo, znalo se ono, ali sad je to toliko nenormalno koliko se prašine diglo oko toga da, a klinci nemaju pare da to priušte. I onda on razmišlja, znaš, eto, ako ja sad budem malo tu YouTube, malo ja tu nekog ovo ono, ja ću onda zaraditi neku kintu pa ću voziti dobar auto, a to ne ide tako, pola njih propadne ili budu javno osramoćeni od strane okoline, zato što, eto, se snimaju za YouTube, a ne stoji im. Naravno da u svakom tom loncu postoji jedan koji se uvati za kraj lonca, pa ispliva, pa napravi nešto. Ali da li si ti taj ili da li sam ja taj, nemam pojma. Podržavam svačiju želju da proba, ali ne podržavam toliku površnost svega toga i ajmo sad svi. Mislim, evo ti ekspanzija programera, ne mogu svi, brate. Nemoj ići na kurs, sad ćeš ti kurs za 2 mjeseca spičit, pa odmah 4000 evra platu. Čak sam slušao radio reklamu za jedan marketing kurs, ovaj programerski kurs, koji kaže, znate li, ne znam, da programeri imaju prosječnu platu 3 do 5 hiljada i vi možete tako, ako za
dva meseca završite ovo što mi isklipćemo ovde i damo na CD-u i teraj se kući, mi ti uzeli Soma i Pojevrića, a ti hoćeš učiti ili nećeš. E, to je duža tvoja stvar, ti nisi učio. Certifikat. Nisi se ti trudio dovoljno. Ovaj, tako da i to ti je jedan primjer, koliko je YouTube, toliko i programiranje, to je taj nalet, na, sad smo svi programeri odjednom. Jebote, ja sam jednom sebe uvatio kao daj da probam, znaš, mislim ludilo, nevjerovatno. Nisi hteo pekaru da probam? Ma neću, ne. samo kodovi. A, već smo pomenuli društvene mreže, da li misliš da mladi idu sve češće u taj virtualni svet zato što ovaj svet u kome žive nije onaj koji bi želeli? Pa i tu je bila neka slika, pre si bežao na internet da nešto, a sad bežiš od svega, bukvalno, ono, to ti je sad sve zapravo što imaš. I onda, ono, ne mogu ja tu da definišem sad tačno šta ljudi kako razmišljaju i zbog čega, ali socijalne mreže, mislim, tu ti je sve. Znaš, ono, evo ga tu i tu je tvoj život, tu su tvoje slike kojima si ti kreirao neku sliku o sebi celokupnu. I tu možeš i da onda lažeš. Da poliraš. Možda postaviš to jedno more koje si nešto u Grčku zapalio, otišao, pa sad to kačiš narednih godinu i po dana. I tu, naravno, kompleksi, naravno, ja veći, ja krupniji, ja jači. Naravno da si spontana. Onda, da spontana, mutna, ali draga. I sve ostalo. Zanimljiv je to fenomen i mislim da smo već sad kao prevazišli tu neku bojaznost od zavisnosti od društvenih mreža. Ja mislim da smo sad svi već zavisni. Pod tim smatram i sebe, jer nama se većina posla odigra preko promocije na društvenim mrežama i tu su kanali preko kojih mi komuniciramo s ljudima. I ne bežimo od toga da je to danas, ajde kažem, nužnost ili nužno zlo. Ali opet, živeti samo tu i nigde više, idi prošeta, idi popi kafu s nekim, idi naš nešto uradi. A opet u moje vreme kad sam bio dosta mlađi je bilo igraonica i Warcraft i ne znam šta. Tako da je to negde tu. Sad samo je ovo spakovano u taj jedan Instagramčić mali pa je sad sve tu, a nekad ti mora da se cimaš do druge prostorije pa da blejiš na kompu i da uvek je toga bilo. Mislim, mene ono što više zanima od ovog problema sada je šta će biti za 5 godina. Mi smo imali Facebook do pre ne znam koje godine, ne znam kad je Instagram. Da, on se tek usavršio pre možda 5 godina. I bio je tad kao ono, evo ga, visi na Facebooku svaki dan. Pazi za koliko se to, za manje od 900 dana je to ono kao, evo ga sad na Instagramu on. Pa ne znam, bio je taj Snapchat pokušaj, vidim da tu nešto baš mlađa publika bleji, mlađa populacija. Tako da me zanima šta će biti sledeće. Sad u tu virtualnu realnost ja nešto nemam poverenja, mislim da je to još uvijek neke, nešto mi to još uvijek sve deluje polovno nekako, ne vidim da je nešto toliko zanimljivo. Deluje kao one prve igrice na Sony-u. E, otprilike, da. Arkade mi deluju zanimljivije od toga trenutno, ali kažem, možda se to razvije u potpuno neki sulud koncept gde više i ne živiš ovo i ne vidim tebe ja, nego vidim ko zna šta sam ja napravio od tebe i hteo od ovog studija i ne znam, nemam pojma. Jako me zanima šta će ovaj Zuckerberg da uradi za narednih, pošto će sigurno on biti, siguran sam da će on. Onaj Tom s MySpace-a što se preselio, od njega nema ništa, on je pokušao, ali nije mu uspjelo. Pa ovaj Zuckerberg, on već zna šta će za 20 godina uraditi. Pa mislim, vidiš koja je to mašinerija. Ali u isto vreme, tu se postavlja jedno pitanje o kojima mnogi ne brinu ili nisu svesni. Gubljanje privatnosti. Jer ti nekada da bi otkrio nešto neko, morao si da ga prisluškuješ ili da ga ispitaš. A sad, naprimjer na Facebooku, ti sam daješ volonter, znači ti dobrovoljno daš podatke o sebi. I kad si rođen, i gde si rođen, gde si radio, i ko su ti roditelji, i tako dalje, pa imaš onaj face recognition. Tako je, sve smo im dali. I Tenure Challenge, što sad pričaju, da nije zapravo Tenure Challenge, nego provera da se osveži tu neko lice kroz 10 godina, da bi mogli za narednih 10 da vam ne znam šta. Koliko god nisam pristalica nekih teorija zavere, negde kružim u obzir, ima mi sve to smisla. Ali opet ne mislim da to u startu ima neku zlu nameru, nego unapređenje tehnologije, a onda neki kravataši zakucaju pa kažu, e, bravo Zuckerberg, ajmo sad ovako kako mi kažemo, sad ćeš sva ova lica kod nas u bazu, pa ćemo mi vidjeti šta ćemo s njima.
Bila je afera isto jedna u... Pa kako ne, pa mislim, mi smo gledali ceo senat i sve ono oče. Mislim, još gore je što u senatu sede ljudi koji pojma nemaju o tome, kada je onaj pitao čega vi živite. On odgovara kao pod reklama, sve iskaču svuda. Tako da, zanimljivo, ali eto, mene više zanima šta će biti u budućnosti. Znači, dokle ćemo da odemo, da... A što se privatnosti tiče, screenshot chata je zamenio sve trač partije svih komšinica u narednih 20 dana koje bi se mogla desiti. Toliko je ta informacija prosleđena dalje za najkraći mogući period da ono... Da ja sad nešto kažem o tebi, gospodin iza kamere sazna kroz 11 sekundi ako ja to mogu brzo da mu pošaljem. Tako da, simpatično vrlo i naravno da ruši privatnost, pogotovo kad pričamo o deci i o ljudima koji su ceo svoj privatni život. Mislim, mi sećamo se na početku, ono, lopovi, oni u Americi koji su pljačkali kuće, ljudi koji kače slike da su na moru u tom momentu na Facebooku, onda znaju da im je gajba prazna pa pljačkaju. Mislim, to je ono kao simplifikacija svega toga, ali naravno da si sve svoje dao. Prvo otisak, sad facu, sljedeće vidjet ćemo šta će biti. Ali ne znam da li si primetio, pitaju te bukvalno sve tamo da popuniš, ali, na primjer, ne pitaju pol. Da li će to postati irelevantno? Hoće, što da ne. Mislim, već sad, ono, u tim nekim zemljama sa strane, sve to već može, što ne bi... Ali je zanimljivo mikrofon. To je sad, kako on... Zašto meni, ako ja i ti pričamo o ne znam čemu, meni to sutra iskače kao baner, kao na Google, kao ovo, kao ono... To onako baš zanimljivo. Imamo jedan skeč koji je još uvek u pripremi. Zašto ne možemo da se skupimo kako valja i da svu tu rekvizitu obezbedimo, ali činjenica je da ovaj sve skuplja. Sve on čuje. I onda ti kažeš, jao, baš sam ovo tražio juče, kao da mi čita misli. Tako je. Neverovatno. Kad smo gledali, ne znam, za neki skeč nam je trebalo nameštaja nekog, pa smo sedeli tamo na stanu u redakciji, pa kao pričamo, ovo bi nam trebao 100, kao vaš onaj što je bio ovde veliki, mada taj nema nigde da se napravi, to je baš onako ekskluziva. Trebao bi nam neki 100 stolica, nešto ovo, ono, ne znam, 2-3 sata upadam kao da ono kreću brendovi srpski da mi se pojavljuju sa strane. A pazi, imaš mnogo tih svedočanstava kod ljudi koji kažu, nisam kucao, samo sam rekao. I siguran je da nije kucao. I ja sam siguran par puta da nisam ukucao. Jer okej, kad ukucaš, postoji taj Facebook piksel i sve ostalo što skuplja informacije, pa vraća, pa šalje. Ali postoje neka slučaja gde stvarno nisam ukucao ništa, a ono mi je iskočio neki porno sajt. Možda se... Aha, možda si pomislio. Da. Prljava stari. Da. Kao što mi iskaču ovi XXX sajtovi? Sam je ovo iskaču, da. Ja kucao nisam nikad. Da li misliš da na društvenim mrežama... klinci borave prvenstveno zato što žele da steknu neku popularnost, jer smatraju da je najveće dostignuće u životu biti bitan. Da. Zašto sad plasira ta bitnost kao najbitnije? Zašto je bitno biti bitan? Pa, bukvalno, to je pitanje na koje ne možemo baš tako odgovoriti lagano, ali naravno to kreće sve od statusa, od slika, u pozama kojima se ti slikaš. Što opasniji da se vidi da je to sve tu napucano, zategnuto, ako može da se vidi neka felna dobra, ako može sve to da bude nekako upakovano, pa da ta neka riba stvori u meni utisak da sam ja ono top. A to što je auto pozajmljen, što je treša iscepana, što je, to nije bitno. I što je smešnije, na kraju kad se to otkrije, nije nikom ni drama, nego kao znamo svi se tako slikaju. Nego što s te strane tiče, naravno da klinci samim otvaranjem Instagrama žele što lepše, pa se onda tu i brišu stari postovi koji su loši, pa se kače prepravke, pa... Ta letovanja su ti najbolji primjer. To 1000 slika sa letovanja. Okej, znam gde si bio, video sam. Ja sam se okupao koliko si mi puta pokazao da si ti kupao. Naravno da ima tu nečeg lepog, znaš, ljudi slikaju i obeležavaju neke svoje trenutke s porodicom, s ortacima. Ja prvi kad sam bio... dole u Crnoj Gori kod mog kolege i prijatelja i kuma da ga pozdravim ovom prilikom. Naravno da smo snimili brdo story, da smo se zajebavali, to nije ništa strašno. Ali je to nekako prirodno, znaš, ne trudimo se da sad tu stoji na stolu, ne znam šta, da ovo, ono,
Ne bre, zajebavamo se s ljudima, pričamo, znaš, totalno neka opuštena priča i varijanta i to mi je uvek super. I zato smatram da su društvene mreže coole, leto, možeš nešto i da zabeležiš, možeš i da sačuvaš i nemam, to kao leksikon neki koji, samo ga ne treba zloupotrebiti i bit će cool. Imaš često neka devojka, na primjer, koja izbaci sliku, nebitno sad, da li je slikala faciju ili neki drugi deo tela i to radi svakodnevno i to nekad, ono, po pet puta na dan. I sad samo onako klikću, da. A ovi samo klikću lajkove. Da li je to, šta je cilj, na primjer, tog koji lajkuje tog? Pa onaj najsuvlji cilj, da ja to malo zgazim, što se kaže. Ali meni je simpatičnije kad si rekao to da neko istu facu, meni su simpatični matorci na Facebooku. Pa kad upale nu kameru, pa kad ovako pouvati samo ovaj deo, pa onda okači četiri puta to, pa imaš četiri profilne koje se po milimetar razlikuju, čelo, pa malo nos, pa malo usta, pa ga negdje iz šestog puta ga striko zabode da to liči na nešto. To mi je uvijek simpatično i kad god vidim nekog... Pa nije, to oni navikli, znaš, kad rade za ličnu kartu, pa četiri izađu iz... Bukvalno. Pa da. I ovaj... da, svaki slučaj četiri, jedan, onda na za, kameru, šup, ista jedan slika. Za njih, jedan za dokument. Tako je, da. Jedan za ženu, za novčanik. To. Ovo, to mi uvijek bude zanimljivo kako oni koriste sve to i kako oni to shvataju. Znači, kamera koja je na laptopu, pa on sad ono u potkošulji sedi, mislim, izgleda ko najgori pedofil, ono, ali je simpatično. Tako da kad god vidim neki komentar, da li na ovim vestima online, i to ja uvijek kliknem da im strika kako je ispona, i uvijek je striko top. I kad vidiš opis tamo, volim moju porodicu. Volim moju porodicu. Ima ono, kako su tvoji, kod nas ladno, ovdje dobro, mislim, ti gastarbajteri, to tek razbija društvene mreže. Oni to posmatraju kao da viču na ulici. I onda sve pišu svuda. Uvijek mi je to bilo simpatično. Mislim, ova keva kad mi se javi na Instagramu, to mi je naš cirkus. Ona raspizdi 60 onih srca. I ona vidi srce, ja volim mog sina, ono, meni se zvrlji mi telefon, razumeš, daj keo, stani, smiri se, evo. Onda pošalje šta radiš, pa selfie nje, ovako. Kao šta radiš i ja gledam nju, pa dobro, čekaj, keo nas zove, pa ćemo se ispričati. I imaju i babe i dede imaju dobro, Facebook. Dobro, znaš da Čkalja zvao, ovaj, pa je vikao tamo, kad je zvao Švedsku, pa je vikao, misli da treba da viče, rez Švedsku. Da. Ma ne, pa kažem ti, mislim, imaš ogroman broj fenomena na društvenim mrežama koji nisu loši, nego su presmešni. I ovaj, ako niš drugo, treba ih bar nekad pogledati i malo se ne smijati. To mi ono bude uvek drago da vidim. Da, ili kad na primjer neko napiše pogrešnu lokaciju na kojoj se nalazi. Vračar historical, ne, Dorćol historical, kako ide, ne znam, nisam da, to... Da, Dorćol je uvek historical. Historical, da. Nije Dorćol ako nije historical. Pa dobro, i ta lokacija je isto negde u neku svrhu promocije. Vidi gde sam. Znaš, nije sad dosta slika, sad moraju da piše gde sam. Kao slika pored Eiffelovog toranja, ono piše gde kao Paris, Francus, pa dobro, ne, nije Moskva, jebi. Ili kad piše lounge nekog tamo. To. Koncept bar. Sala za ručavanje. Da. E, to treba. Ja sam pristalica tih karirani stoljnjak da se tagujemo na takvim mestima. To mi je simpatično. E, pa to ćemo, sve kontra od drugih. To ćemo odraditi jednom sve prilikom. Sve najlon pijaca, sve to tako, ništa to. Fancy bre, sve narodski i udri. To mi je uvijek simpatično. Nema nigde piše javni toalet. Nema ništa. Autobuska stanica. Ali ima mnogo slika iz toaleta. Ima. Da. I to je recimo fenomen isto. Kako se baš toalet... Znaš kao, imaš ogledala još negde po kući. Bar jedno, imaš u hodniku. Kako ko? Pa eto, dobro, neko samo dok se brije, čiča i to je to. A ovaj... WC, ali još smješnije je kad ne vode računa šta je iza. Pa iza troslojni perfekt, raskupusan, pa je, ne znam, onaj za otpušavanje lavaboa, pa... I onda mi još smješnije, pazite, imaš tu neku kontrolu svog sadržaja. Okej, usliko si, nisi video. Okej, postavio si, nisi video. Okej, neko ti iskomentarišao i tek si onda video šta si okačio, to mi je tek fascinantno. Niko, to je samo štanca. Samo gleda taj deo tu i ovaj ovde i šalji dalje. A ono što je iza bleje, ne znam... Sunđeri, oni Truleksi raspali za lavaboj, za WC šolim. Panel pašta. Da. Pavlovićeva otvorena. Za guzicu. Za ne daj Bože. Za ne daj Bože. Da. Šta misliš i o tome što kada prolaziš gradom,
primećuješ da mnogo devojaka zaista imaju silikone u usnama. Da li se tebi to sviđa i da li misliš da je to uopšte normalno, da to bude baš u toj meri? Preterivanje ne, neka korekcija, ako baš mora da, i nemam ništa protiv toga, iskren da budem. Ovo preterivanje i ono pravljanje od sebe, ne znam s čim bi uporedio, ono kao kad kažu ljubio ringlu, pa ono bude, ovo, to nikako ne, zato što je odvratno. Mislim, kako ne vidiš, jebate da je odvratno. Nemoguće je da ne vidiš da je odvratno, to mi nije jasno. Kako ne vidiš da na šta liči? Ovaj, to nije stvar ukusa, to je stvar pojave čoveče. Ali ako neko ima želju da nešto promeni na sebi i može to da uradi zar, što kaže, relativno jeftino ili bilo kako god i lepše će se osjećati zbog toga, pa što da ne? Znaš, ne znam, nos, zubi, uši, nemam pojma. Mislim, ne zamera se kada operišeš uši ako si klempav na rođenju, a zamera se ako neko, ne znam, nos sredi ili bilo što, pa što? Što smo licemeri, jebi ga, znaš, nekom se ne sviđa. Ali kažem, naravno da nisam za to da se krene redom, pa sad sve popravljaj što mi je Bog dao, pa eto. Naravno, nisam za to. A s druge strane, da li misliš da takvoj devojci teže prilaze muškarci? Kad vide da ona... Zavisi šta znači prilazi. Da li prilazi, da li stvari kontakt. Da li uopšte ima prilaženja, da? Ima više ulaženja nego ima prilaženja. Ovaj, mislim da je to ta stvar. Ovaj, o tome se tu radi. Znači, preskače se pa nekako, prilaženje. To je sad ta neki, kako bi rekao, isto fenomen, da onda postaješ seksualni objekat. Kako god stavi silikone, u sisa on je seksualni objekat. To je isto nevjerovatno. Presmešno mi je to, znaš, zašto se to navezuje s porno filmovima i sa svim ostalim i ti silikoni, jebate, ono, traju ne znam koliko godina se priča o tome i dešava i dalje su kao stavila silikone, a možeš misliš šta stavila, pa ne veze, neka. Znaš, lepše će njoj izgledati, lepše će tebi biti i vozi, a šta sad dalje. Opet ponavljam, ne da se neko prepumpa, preizduvava i ostalo, ali znaš, ima devojaka koji imaju problema s kičmom zbog prirode, ajde da kažem, bujnosti, što ovi pričaju. Tako da, zašto ne bi neko sebi olakšao, čovječ, imaš neki bol možda zbog toga, pa i da smanjiš, ali nikad, većinom ide da se poveća nego da se smanji, to smo isto, nos se smanjuje, sise se povećavaju. A ovo što si rekao za prilaženje, šta misliš generalno o tome, da li su danas momci manje ohrabreni da prilaze devojkama? Pa pijani sigurno ne, pijani su uvek više, ali mislim da tu ima i tog odnosa, ako mi on sad priđe trezan i u nekoj normalnoj situaciji, on je manijak, što je potpuno pogrešno i nenormalno, i onda ljudi neće da prilaze. Zašto je manijak neko ko priđe? Pa, znaš, ja volio bi da to neko meni objasni od tih devojaka kao baš u fulu, što ovi kažu zašto. Naravno da je sve više, mislim, sve to sad društvena mreža. Prvo se tu malo čačka, pa se srca, pa se ovo, pa se onda tek negde pija nađe na nekom splavu, pa se onda smota u krevet, pa onda možda bude nešto od nas. Mislim da to tako danas ide većinom. Ja sam slušao, devojka i ja smo se vraćali, sad za novu godinu smo bili tu na planini, pa smo spuštali nazad, vraćali se, ne znam koji je radio bio, stvarno ne znam. Uglavnom, gosti su bila su dva para. Dva momka i dve devojke koji su pričali, tema je bila kako se danas zavodi partner. I oni su bili, jedan par je bio tako što pišu pisma jednim drugima, jedan par, isto je nešto tako bilo, znači sve je bila neka ono, za nas danas nenormalna priča, koja je u suštini lepa priča. Nisam ja taj koji šalje pisma i primjerovatno bi se i ja začudio i sve to, ali bilo mi simpatično da čujem negde nešto o tome, da kao postoje još ljudi koji to... Ovo je onda pričao, ne znam, njegov deda je njegovoj babi slao pisma, pa je onda on to ćale preuzeo mami, pa je onda naš, on kao rešio devojci i to. I bilo mnogo simpatično da slušam, bilo je dosta nekih nebuloza naravno, ali bilo mi onako nekako čudno jebotko, neko se bavi i ovim. Ali što se tiče toga, naravno da ljudi sve manje imaju te neke hrabrosti, a da nisu pratili ovu društvenu dinamiku koja ti objašnjava sve kako i šta. Mislim da je i to negde uticaj društvenih mreža, što tamo nekako se ne vidite,
pa se ispričate, pa imaš vremena i da razmisliš šta ćeš napisati, pa možda ispadneš veća faca nego što jesi. I mislim da je to ključ danas svega, što je većina komunikacije prvo odigrava virtuelno, ajde da kažem, pa tek onda se stupa u neki fizički kontakt i verbalnu komunikaciju i da je u tome nek ključ svega toga danas. Ako sam uspeo sad da sročim sve u jednu smislenu rečenicu, to je to. Ovo što si rekao, mislio sam da ćeš reći da je drugi par u toj emisiji, da je bio onaj koji je zaključivao... Sajber nešto? Nego zaključivali smo, dali smo jedno za drugo, tako što smo prepričavali prošlu noć koju smo zajedno proveli. Potpuno je bila neka priča, ono, neverovatno, kažem, baš sam ono, ostavio sam i pojačao, baš da čujem do kraja, onako istinski me je zanimao, a sve je prošarano nekim sentišom, moram da saznam kako zove ta emisija, eto, ako neko ko gleda to i ko je učestvao u tome, ako se prepozna, nek se javi, ja bit ću mu jako zahvalan. Dobro je da postoji. Da, zanimljivo je. A šta misliš o momcima koji pokušavaju, eto, da i oni budu bitni tako što će ići u teretanu, što će biti nagruvani? Pa ja mislim da to se nešto kao zastarelo malo. Mislim da je prošao taj neki Baywatch moment, Pamela i ovih Schwarzeneggera i ostalo. Ne znam, ono... I opet kažem, i tu podržavam. Čovjek treba da želi da lepo izgleda. I tu nema ništa loše. Ali krkane, kad ga ti napumpaš da ne možeš da se saviješ od leđnih mišića, da ne možeš da vežeš pertlu od, ne od stomaka, nego od butina ili ne znam čega, naravno da nije dobro ni za zdravlje, nije dobro ni za šta, čovječe Bože, znaš, ali neko u tome nađe sebe i nemam ništa protiv toga, ja lično. Bio sam jednom prilikom u Mitrovici, je gostao Roni Koleman, je došao u posetu teretane u Mitrovici, što je tek samo po sebi skeč, ali bilo prezanimljivo. Pa dobro, došao je u Sirmium, čovjek. Pa, da. I Maturi moj je veliki ljubitelj bodybuildinga i onda sam gledao slike i čak kad je on rekao kao jebate, stvarno izgleda, ne može da izdrži to telo, da se pokreće toliko u tim godinama, u napor veliki srcu i celom telu i okej, biceps je toliki, ali čekaj, šta je sa čukom? I mislim da to sad kao stvarno nije više toliko u modi da ribe vole napucane likove. Naravno, bre, treba svako ko ima da se bavi sportom i da lepo izgleda. Ja sam više pristalica, ponavljam, što se vidi. Znači, pristalica sam nekog normalnog sporta u tom smislu, bavim se nečim da bi ono disao pravilno, izgledao normalno i to je to. Nego sad nekog ekstrema u svakom smislu. A da li si primetio da danas ima najviše feminiziranih muškaraca? A dobro, jesam, meni to uvek, mislim, smešno mi je to, to mi je... Niti se mogu naljutiti, niti šta, sve mi je tako, ne, znaš, jebi ga, druže, eto, ajde, šta sad, tako si izabrao, jeto ti, obri nogice i vozi. Da li misliš da je možda to što je ukinuta vojska, kako neki... Ma nema to veze s tim. Kao dok si išlo u vojsku, toga nije bilo. Ma daj, kakva se to lupetanja. Mislim, okej, nije bilo u tom broju, zašto ljudi nismo mogli to da vide negde na zapadu, pa da prenesu vamo, pa da naprave trend do toga. Možda samo zato što je... Možda ljudi nisu takvi, ljudi nisu ni pokazivali to, nisu bili ohrabreni. I to. Mislim, pa dobro, postoje taj Michael Jackson majku mu naš. Mislim, čovjek je izgledao potpuno drugačije od svih, što od plastičnih operacija, što od celog tog imidža i sve. Mislim, ne volim kad tako krenu da lupetaju. Toga nije bilo. Ne, nije bilo. Sad se, baš 2017. se pojavila devojka sa silikonima i muškarac sa obrijanim grudima. Mislim, i uke ima kao sportisti koji briju noge zbog, ne znam, treninga, znoja, ovog, kako se zove, šorca, nemam pojma če. Ne vidim ja u tome ništa spektakularno. Nije mi, ajde da kažem, ne mogu reći drago, nego, naravno da mi nije nešto prezanimljivo i muškarac izgleda kao žena. Ali opet kaže, možda tu ima neki problem čovjek, možda čovjek želi tako jednostavno i to treba poštovati. Šta mu ja mogu sad, razumeš? Farbaju se, svašta. Znaš da smo od uvek važili za konzervativnu sredinu kada je LGBT populacija u pitanju. Šta misliš o tome? Nemam ništa, ja svuda sam to rekao, stvarno nemam. Nisam jedan od onih, neka oni to u svoja četiri zida, nek vidi. Stvarno, ako mene u tom smislu ne ugrožava i ne tera da ja nešto radim, šta ja mogu? Mislim, postoje neki podaci od pre koliko stotina hiljada godina o svemu tome, od tih orgija, dvorova, ne znam čega, ovog onoga, da i tad toga bilo, pa još i ranije i sve.
šta sad ti možeš? Ne volim ja ekstreme ni u tom, znaš, ono, naravno kao klinac, sredina te povuče, pa imaš ono, pa ide svašta, razumeš. Ali osvestiš se kasnije majkomu, pa ne možeš se ubijati ljude zašto imaju drugačiji neki pogled. Nije moj posao, stvarno nije moj posao. Naravno da smatram da je Pride u neko, da je to neki biznis i sve to, naravno da jeste i da je to sve negde dirigovano i da ti svi ljudi možda koji su na samom čelu toga, nije to toliko njima želja za tim koliko da se tu nekom tera malo inat ovo ono. Tako da, što kaže, to je čak i ti ljudi su pričali iz tih organizacija koji ima nas, koji smo LGBT, ali ne idemo uopšte na to. Imam svojih poslova i svojih. Sad eto, jedino ta priča oko dece, to je malo zeznuto. Da li dete može da se na neki, kažemo, pravilan način obrazuje i spozna svet u takvoj situaciji? Pa ako je društvo osvešćeno, možda može, ali znajući da naše društvo nije osvešćeno, niti ja mislim da treba da bude toliko osvešćeno, znaš, jel... To je ipak nešto što dve žene i dva muškarca ne mogu da urade. Poljubiti se mogu, ajde da kažem, imati i odnos kad pričamo o muškarcima, ali dete baš ne mogu napraviti. Mogu dve žene i dva muškarca ako su svi zajedno? To mogu, naravno, i to onda vodi decu posle zajedno i u obdanište i sve. Kad smo dobri od prvog dana, dobri smo i do poslednjeg dana, ali, kažem, to ipak tako je napravljeno i ne može, znaš. I onda ne bi ja sad tu nešto pametao previše. Šta misliš o tome da mladi ljudi koji uvek traže uzor u nekome danas imaju kao izbor? Kakav im je izbor danas tih uzora? I ko bi trebalo da im bude uzor? Pa ne mogu sad reći pisci treba da budu uzor, to je onako nešto što bi reklo 80% ljudi, mislim da bi pogrešili. Treba da naprave sami sebi tako da im je cool i da su zadovoljni, a da to ne ugrožava druge. I da ne gaze preko leševa, i da ne prave cirkus, i da se bave svojim poslom. Kakav god on bio, i da vuku iz svega ono što je najbolje. A uzor, da li ćemo biti, ne znam, ja lupam, neki sportista ili predsednik, političar, kogod, bilo čije zemlje i bilo šta, pogrešno mi je to. Znaš, svi kao klinci imamo nekog uzora. Kad treniraš basket, uzor ti je bio Jordan, lupam. Kad se baviš ovim, gledaš waterpolo, pa evo ih ovi, pa ne znam, naši su ovakvi, inaki, znaš, pa bi svi, kad uđu u bazen, malo bi oni ko oni da budu, znaš. Ali ne mislim da treba tražiti uzore, pogotovo, znaš, kao glumci treba da budu. Pa ne treba, nego možda ako se baviš tim poslom, treba da se ugledaš kako je neko to radio, pa da izvučeš iz toga nešto dobro za sebe, da usvojiš nešto. Ali uzor kao uzor, za čega će ti? Znaš, treba posmatrati više, ajde da kažem, uzora pod znacima navoda, pa kupiti sebi sve nešto što je dobro sa svih strana, pa ćeš nekako sam sebi biti cool. Nego sad uvatiti se nekog, pa ja sad isto ko ovaj, to nemoguće. Jer on je on, a ti si ti. Da li nam mediji daju izbora kada je u pitanju to šta ćemo konzumirati? Pa ne daju, oni ti konzumiraju, pa ti ili jedi ili nemoj. Pljuni pa ostavi, ili pročitaj pa se navuci, pa čitaj svaki dan. Mislim, Informer košta 20 dinara, da mi razumemo. Penzioner kupi Informer jer je 20 dinara. Da je 27, možda ga nekako, ne znam sad koliko je lupetam, ali tu nekde oko 25 se vrti. Tako da, naravno, ono što je na prvoj strani i duplerica i ono čemu se piše prvih 4-5 strana, naravno da sede ljudi i kažu, evo, ovo ćemo. Nećemo ovo, nego ćemo ono. Desi se da ubace neku lepu stvar i desi se, mislim, mora prosto da je sve... Da je sve podređeno tom cirkusu, onda stvarno ne znam gde bi otišli. Naravno da ima dobri stvari, ali zato su dobre društvene mreže i to je njihova prednost, što tamo možeš da ono, pročitaš svega i svačega dobrog. Zaista mislim dobrog. Znači, i što se tiče nauke, i što se tiče hobija nekog, i kulture, bilo čega. Da li misliš da je obrazovni program na televiziji potreban? Jer kao da nije potreba, nema ga. Pa ne, ja mislim da televizija polako ispada iz tog nekog medija koji se gleda i klinci imaju tablet i YouTube i sve to. Tako da ne znam ni zašto bi ga sad ubacivali kad ga već nema tako kakav je, mislim, šta ti je obrazovni program.
ovaj, pod obrazovnih programa smatram slagalicu. To je jedan od obrazovnog programa. To je jedan jako, mislim, od kad su ubacili ovu igru, ne mogu ništa više, i taj redizajn im je bio, to je tek skandal. To je redizajn slagalice je urušio ovu državu više nego sve vlasti zajedno. Tako da, ne vidim ja šta bi sad tu moglo da se plasira kao neki suvi obrazovni program, a da ne bude ismejan od strane nekih ludaka, ono, kao previše ga ima na društvenim mrežama, kad kažem društvenim mrežama, mislim internet ceo, pošto nekako sad sve ono Google, Facebook, Instagram, ne postoji ništa više, a sad u okviru Googla, naravno. YouTube. Pa da. YouTube, da, da. Tako da, da, mislim da tu ljudi koji žele bilo šta, naš, kao nekog zainteresuje neki instrument, pa iz Googla i nađe kako se on svira, i mislim da je to veoma jak obrazovni program. Šta misliš o programu koji se zove Državni posao? Pričamo o seriji ili pričamo o seriji? O našim tako dragim kolegama iz Novog Sada. Je. Pa evo vidim da je bio transfer, sad su otišli na MTS-o, superstar, ja mislim da je tako, i drago mi zbog njih, naravno. Ovaj, evo, iščekujemo sad nove epizode, gledao sam ovu, cool mi je, i kažem, rade stvarno momci dugo, dugo, i nek rade još koliko god mogu, mada ovaj, vidim pono likovima i jasno mi je sve u kom pravcu ide i da će biti super za sad, tako da nemam ništa naravno loše da kažem, i sarađivali smo, i da, vi ste i snimali, Crnogorac da. Je bio kod njih naš, ja sam eto igrom slučaja imao čast da budem gost tamo, dvojica od njih troje su bili kod nas gosti, i smatram da su oni, ponoviću, pored Buksovaca, nešto najkvalitetnije što trenutno imamo. Gde je po tebi nestao taj zdravi humor koji nekada ipak pozitivnije uticao na ljude? Pa meni je problem definicija zdrav humor. Jer, crni humor je karakterisan kao nešto jako negativno što ne mora uvek da bude. A zdrav humor, da li je to humor koji je kao na nivou, ajde da kažem, satire u tom smislu da ti nekog ne uvrediš nekom psovkom, nego da on iz toga izvlači pouku, da li je to onda zdrav humor? Ja mislim da je zdrav humor individualna stvar. Nekom je ovo smešno, nekom nije. Neki stand-up komičari koje ja gledam, na primjer moj brat ili neko, kažu meni je ovo glupo. Meni je ovo glup humor. Nekom smo mi kursađije, a nekom smo mi legende. Ne znam. Grupa legende. Ivan. Da, dobro. A eto, sad si pomenuo kursađije. Da li je to kulturna mera današnje Srbije? Pa to je jeftina zabava samo. Nije to... A šta je tu smešno? Pa ima neki stereotipa koji su nekim u određenoj ciljnoj grupi smešno. A Bosanac, debeli, on je imao naglasak, pa on je nešto drva cepo glavom, pa je to smešno. Mislim, ne možemo mi da pobegnemo od toga. Stereotipi su deo svih humorističkih serijala ikada. Na stereotipama se sve zasniva. Mislim, imamo Crnogorca, imamo, ne znam, studenta državnog fakulteta, sve su to stereotipi. E sad, samo način na koji ih ti obradiš, te ono, skladišti u folder, loš humor, dobar humor, koji je opet individualno. Mom dedi je, ne znam, kursađije su jako smešno, on ne razume šta je, mi pričamo u dnevnjaku, niti državni posao, niti Buksov knjige, tek što ne bi shvatio. Njemu je taj neki prizemni humor, Bosanac, Glavac, Crnogorac, ne znam, ovakav, onakav, njemu je to cool. Perica, Ivica i to, mislim. Tako da to je ipak individualna stvar. A da li si primetio šta je klincima smešno, na primjer, kada, ne znam, kada neko opsuje? Jeste, to smo i primetili u našem serijalu više puta, da kad se opsuje, da je to valjanje do poda, a kad se proba uraditi nešto malo kompleksnije, ne prođe tako dobro. I uvek mi pravimo tu negde kompromis. Naravno, psovke su deo našeg jezika i ne možemo pobeći od njih, niti treba da bežimo od njih, čak i nekad i simpatično. I ne, nisam možda pristalica toga, ne psovati nikad, ali definitivno da su te najpliće stvari uvek najsmešnije. Šamar, to je smešno isto. Neko nekom udari šamar, pa to je cirkus. To je padanje na dupe. I sve te facijalne ekspresije, to je nekako mnogo smešnije od neke rečenice koju ti izgovoriš, a koja ima, ne znam, zaplet i punchline, kako to u nekom
sadržajnom smislu treba da izgleda, nemam pojma. A da li si primetio isto u bioskopima da se smeju, na primjer, kad neko nekog, ne znam, kad ga ubije, kad mu odseče glavu? Pa ima i toga, znaš, ono, sad već imaju te politike koje se vode, ne znam, sad je Tarantino, sam intervju gledao povodom svih njegovih filmova, kad ga je neki novinar pitao, druže, što toliko krvi? Znaš, ali to klinci ni ne gledaju. Ma ne, znaš, nije da. To. Bilo to odranije, kao Terminator ti pravi nasilje u porodici. Znaš, okej, okay, uzme dete malo, onaj plastični. Mislim, ima i to kao deca koja se igraju rata. Su kao ozbiljno jednog dana mogu da nešto ja u to baš. Pa jeste, bilo je ono, ako sećaš kada je bila premijera jednog od Batmana, zaboravio sam kog, pa je bilo ovaj u Americi što su se maskirali u Jokeri i ubijali. Da, to je bilo. Pa dobro, to su psihički slučajevi, klinički slučajevi, psihopate ozbiljne kojima je to samo igrica koju igraju. Bilo je onih ljudi što umru za kompjuterom igrajući igru i uvek imaš ekstrema i to je uvek taj 0,02% nečega, ali da to sad kao pravi neku drastičnu razliku, ne nešto specijalno. Kad pravite vaše skečeve, koliko ima improvizacije? Dosta. Dosta, jer smo se dosta uigrali mi među sobom i onda dešava se da nešto što potpuno do tog momenta, do samog snimanja nije bilo u scenariju, odjednom se nađe u našoj improvizaciji i postane deo tog skeča. Zato što kako vreme prolazi i ti kad, na primjer, smisliš bilo kakav skeč, prođe 5 dana, ti bi već dodao nešto. Nešto što nije tu bilo, nešto što ti možda smešnije. Ne znam, meni su svi skečevi posle određenog vremena izuzetno dosadni. I možda bi sve te ponovo rekreirao, uradio bolje neke stvari. Tako da je to neki ono progres i proces kojim uvek idemo i kojim težimo da budeš što nekako nama bolje na tom snimanju, a naravno improvizacije ima zato što prosto to je živ razgovor i padne ti na pamet u tom momentu, eto, mogo bi i ovo reći pa kažem. Da li se dešavalo da su pokušavali da vas cenzuriš? Ne, nije. Bilo nešto na RTV-u, ono kad smo pričali pred sam kraj ugovora, smo mi nešto smatrali da treba, oni ne, ali kao sad nekog direktnog ovo u tom momentu, ne, stvarno nije bilo. Nismo mi nikog ni čepali nešto specijalno da bi čovjek rekao, eto, sad njih treba gasiti ili bilo šta. Zaista nismo, smatram da smo stvarno toliko nebitni u očima svih tih ljudi da naš, imaju veći problema. Evo, desi se svašta, pa mislim da se prerazmišlja kako ćemo ovo rešiti, a ne sad šta je dnevnjak snimio, ogledalo 400.000 ljudi tamo na pola od tih nije iz Srbije, recimo lupa možda i šta sad, znaš, ne možemo mi samo jedan, mislim na Twitteru se dešavaju toliko ozbiljnije rasprave i prepirke direktno sa političarima. Da, kako ti to izgleda? Naprimjer, to je neverovatno, naprimjer, Donald Trump na Twitteru, ne znam. Zapad je mnogo napredniji. Da. Znači, Zapad, kad pričamo i o marketingu, mnogo su slobodniji. Mi smo 15 godina što se tiče marketinga iza svih zapadnih kampanja, o svim brendovima i ostalo. Ono što kod njih prolazi, kod nas još uvijek ne može da prođe zbog konzervativnih shvatanja i ajde da kažem, nedostatka kreative u ljudima. Tako da mi je simpatično uvek kad vidim da se neko na Twitteru ono full prepiska između dve ono ozbiljne javne ličnosti i to na najplićem nivou, onom najseljačkijem, kao mi smo kravataši, ali ipak, znaš, ono idu najgore uvrede, pršte po celom Twitteru. I treba to da postoji. Jer, ok, napravili ste Twitter, vi predstavljate vlast ili bilo šta i zašto ti ne bi sa, hajde da kažem, običnim narodom ušao u bilo kakvu raspravu. Naravno, i tamo je većina botova koji to po automatizmu prate i komentarišu, ali također ima i ljudi koji se hvataju i napušavaju ozbiljno. Da li ste, na primjer, došli nekada do saznanja da vam je neko zamerio na nekom skeču koji ste uradili? Ne, osim legalizacije marihuane, ne da znam. Ne mogu sad nešto da se setim ako na keca, ali mislim, uvek bude nešto, pa niste vi trebali tako to. Ali kao neke ozbiljne zamerke i kritike ne mogu setiti. Možda i bilo nešto sitno, ali toliko je nebitno da nismo ni obratili pažnju. Pominjao si sad legalizaciju marihuane. Šta misliš generalno o tome? Ako neko može da pomogne i ako neko je siguran u to da može pomoći, legalizuj tu medicinske svrhe. Nemam nikakav. Opet one priče. Legalizuj pa će stopa kriminaliteta. Naravno da hoće, ali nikom nije u interesu da opadne stopa kriminaliteta. Ne, mislim, sve to ispričana priča već 100.000 puta i ne treba se vraćati na to. Tako da ako nekom zaista može da pomogne, reši bolova, zašto da ne?
mnogi muzičari danas snimaju spotove u kojima otvoreno konzumiraju drogu, ne samo marihuanu, nego i nešto još jače. Pevaju o bogatstvu, o izlascima, o razvratu, šta ti misliš o tome? I to klinci konzumiraju. Trend za kojim kasnimo 10 godina. Znači isto to je na zapadu bilo pre 7-8 godina. Window shopper, 50 cent pre 10 godina. Tako je, seti se. Da. Candy shop spot. Da. Ne znam, od Eminema preko. Aj dobro, Eminem i nije toliko zašao, bila ona faza Lil Jona i ekipe koji u klubovima sipaju piće preko guzice od onih žena i sve ostalo. Tako da samo kasnimo za tim i ne bi se o to nešto previše uzbuđivao u tom smislu. Naravno da ne treba nikoga poleti i glumi to kad ne može. To ono upravo čemu sam pričao. Ne možeš, ti ljudi zarađuju ozbiljne pare, ti nisi taj. Uživaju toj muzici i čuti. Nekite, ako te pomera ta muzika, slušaj brate, nema ništa protiv. A nemoj ići i izaći, zašto je neko tamo zapalio buksnu spotu, nemoj ti sad izaći pa ne znam šta. A opet kažem, imaš toliko ljudi koji ne slušaju tu muziku, a naučeni su na drogu i na bilo koje gore stvari ili šta, tako da... Ovo je sad samo trend koji je trenutno u žiži javnosti i s kojim ljudi ispiraju usta, a nema toliko neke velike potrebe da se diže tolika fama oko svega toga. Jer opet imaš ti druge muzike, pa slušaj druže, nije to... Servira se ovo, da, ali i u trendingu je non stop i... A koliko ti spotovi gde oni voze automobil od par miliona, da li oni zaista mogu da priušte taj automobil? Ja verujem da neko može, neko koji je na samom tom vrhu može, a svi ovi ostali koji ne mogu, oni se trude da izgledaju kao da mogu, pa to neka izgleda jako jadno. A ovi naši? Jel mislim, oni to iznajmljuju za spot? Pa, mislim, i to se više i ne krije. Prosto zna se da Mercedes AS klasa lupa 2019-18. Godište postoji 4. Ne postoji ih, ne znam, 70-80, lupetam sad i model i sve. Ali, mislim da to nije više neka kao tajna. Prosto to je deo scenografije koji se iznajmljuje, posle se vrati i sve to. Ali opet mislim da postoji... Da postoji određen deo ljudi koji je stvarno svojim nastupima zaradio kintu, pa sad tu ima ta priča porez, pa ovo, pa ono, daj bre, ovi u Australiji punili bre, za vreme Juge show su pravili, pa mislim, ajko kao porez na kiči šund, okej. Okay. Ali ti ljudi dan danas pevaju po svadbama i uzimaju veću lovu nego što će ovi reperi možda ikad uzimati, naš. Ne mogu da se sad kao deklarišem u tom smislu, evo, okej, okay, je, tako ili nije tako. Siguran sam da 10% scene može to da priušti i da živi zaista tako, a ovaj ostatak, eto. Kako ti kao neko ko je između ostalog i pisac gledaš na to što neki koji su zaista percipirani kao ljudi koji nisu pisci, bili su, ne znam, u realitiju, sada odjednom postaju veoma prodavani? Ali, znaš šta mi nije jasno, gde to postaje prodavan, u kom krugu ljudi to postaje prodavan, gde se taj menadžer iz Batočine probio u ne znam kakav krug, zavrnuo bre nekog tamo u Forzheimu za 200 evra za neki nastup i zapalio, više ga niko nije video tamo, dobiš Batina sljedeći put kad dođe. Mislim da je to ta priča i to je samo taj privid koji se stvara da je on neka faca, legenda, ovo ono, zapravo je to, mislim, pijačarenje najobičnije. Nemam tu neko ono sad mišljenje, niti mi smetaju ti ljudi, čak šta više, ono, eto im, nek pišu te stvari, ima neko ko će pisati nešto drugo, pa mislim, mora masa da se filtrira, nije, ne možemo svi biti, ne znam, dobitnici Ninovih nagrada i ne znam kakvi pisci, niti mi smatramo za sebe da smo, znaš, kao Marina Tucaković i oni stihovi u čitankama i to, pa dobro ljudi, šta sad? Pa eto, zaboli su dva stiha i dobro, eto. Koliko god mi bežali od toga, ta žena napisala toliko hiljada tekstova. Ajde, ne pričamo samo o Ceci, ajde pričamo o nekim drugim pevačima koje mnogo više cene od Cece, a tu im kao ne smeta, tu je kao lep tekst. Malo smo mi što s toga tiče veliki licemeri. Da li misliš da su ljudi malo počeli da se osvešćuju kada su reality u pitanju i da opada gledanost takvih programa? Moguće, vrlo moguće, zato što dosadilo je Bogu i narodu. Više nije ni toliko je sad iscenirano da neverovatno da naš iko poveruje više. Naravno, postoje određen broj ljudi koji to i dalje gleda i kojima je to sve. Ponavljam, jer imaju 3 kanala. Kad gledaju vesti, prebace to. Kad pogledaju to, prebace na vesti. To je sve što imaju.
nema kablovske, nema Netflixa, nema YouTubea, nema i to im je to. To se servira, ali definitivno će u narednih 5 godina to da opadne, mada evo kad sad, mislim, ko za Baksus ti pričaš, onda Mitrović napravi novu zadrugu, razumeš? Onda digne navodno sve standarde, digne gledanost, digne... Sledeće u svemiru. Pa verovatno će da lebdi tamo ovaj Miki i ekipa, ne znam. I to me zanima šta će, kako će da izgleda, ali evo, na zapadu to je već... Kardashiani su bili poslednji projekat tog tipa na tolikom nivou da oni sad svi žive i njihova deca, deca će da žive na račun toga što se napravilo. Ovaj, eto, mi imamo Miku i Gibu, ako ništa drugo. Da, nekad su bili... I mi bili... Kardashiane za trku imamo, Mika da. I Giba i ekipa. Da, na zapadu je to možda već ono pre Kardashian. Pa da. Kako gledaš na to što su ljudi počeli da se navodno ili deklarativno ili zaista vraćaju veri. Kažem navodno zato što možemo da vidimo ljude koji se krste kada gradski prevoz prolazi pored crkve i tako dalje, a da možda u crkvu i ne idu. Šta misliš generalno o duhovnosti? Koliko je ona bitna čoveku? Pa mora čoveku nešto da veruje. To je sad floskula koju su opet svi rekli pre mene milion puta. Ne bi se ja tu mešao, to je neka stvar intime i neka individualna stvar. Verovati samo onda kad je sranje nije dobro. A verovati konstantno u nešto podržavam. E sad, u šta, druže, to je tvoja stvar i ne bi te ja tu puno pitao. Ne volim vernike kad se pliva samo za krst, pa smo svi tad najveći vernici. I fenomen kad plivaš za časni krst da bi se slikao za Instagram je nenormalno popularan. A da li si plivao ili nisi, nemam pojma. Znaš, možda i jesi uskočio pa se. Bolje nemoj. Tako da, naravno, svuda postoje manijaci i zloupotreba svega pa i nečeg takvog kao što je plivanje za krst. Gde sad to ko smatra dobrim, lošim, znaš, ne bi stvarno tu se, to je neka intimna stvar čoveka u koju ja ne bi nešto puno zadirao. Da li misliš da je ponovo na ovom našem buretu baruta, kako se Balkan naziva, temperatura u porastu? Neki govore da se ponovo podižu tenzije i da jačaju nacionalizam i zvecka se oružje. Zvecka oružje, da. Kako izmislite te reči? A mnogi pitaju kojim oružjem? Pa da, možda ovim što smo ga... To ne bi voleo nikako. To je najgluplja stvar koju može bilo ko da uradi. Da se zbog budala gore poubijamo. Koji će opet posle da sede po kafićima i restoranima, da mi saznajemo za to 20 godina kasnije. Tako da, ili već sede ili šta god. Mislim da u tom slučaju, ono, naš, bit ću veoma pacifista, bi rekao, okej, ljudi, aj niko. Niko da ne krene ni na koga i da pustimo da se oni od gore šamaraju. Jer to je najgluplja stvar koju možemo da napravimo. Da se, znaš, ono, punimo olovom zarad nečeg što ni mi nismo sigurni da li treba tako ili ne treba. I ne može kod nas nikad, mislim da neće u skorije vreme, da zamre taj osjećaj mržnje prema nekom komši ili nekom, zato što usađuju nam to, kljukaju nas time. Ja slažem, ljudi, da neke stvari koje se desile su ne strašne, nego odvratne i za ne ponoviti. Ali dobro, dokle sad? Ajde, ajmo sad 500 godina, ajmo se opet poubijati. Ajmo svi opet da se poubijati, šta ćemo onda? I za 30 godina opet nek nam se deca poubijaju. Znaš, puno puta kad čuješ priče od matoraca, znaš, i oni su u fazonu, jebote, koji nam je trebalo to. A opet imaš ove ekstremiste koji, daj sad da ja siđem, da ja koljem, da ja ubijem, da... Ne, ali da li taj bio tamo? E, to je taj što bi se busao najviše, ja mislim da je taj prvi vato, onaj Lufthansu, pa preko, razumem, ne znam. Nisam pristalica rata, niti mogu da sudim o tome što je bilo previše, jer, kažem, ovde sam rođen, znam šta se dešavalo, čuo sam i šta se tamo dešavalo i... Kad bi ja mogao da menjam, ne bi bilo da se nikad ništa nigde desilo. Tako da, eto.
S druge strane, kao da kad god se nešto ovde pozitivno pomeri, kada se primiri, uvek izbije nešto što ponovo podsjeti pa, na te ovo imali na, sa vaterpolistima. Kako to ocenjuješ i pogotovo onaj snimak gde se čuje ono kao ipak je on četnik. Pa i to, a još smešnije mi je sad taj, kada je nešto, ja sam Crnogorac, pa je sad to bilo, pa je sad, Hrvati tuku ove jer misle da su, dajde kažem, Srbi, a on se onda izjašnjava kao nešto potpuno drugačije od svega, kao sad neki treći, ono, mislim, neverovatno. Ali on hteo da kaže, nemoj da me biješ, ja nisam Srbin, ja sam Crnogorac, ili je rekao, kao što je i rekao posle, kao ja sam rekao da bi znali koga ubijaju. Može biti, ne znam šta mu je bilo tad u glavi, ne možemo mi to iz novina sad da dokučimo, ali mi je suludo što se takve stvari uopšte dešavaju. Primitivno mi je to. Čekaj bre, prvo kao seli su u kafić, pa je konobar rekao šta vam je to, ne znam, ispod majice. Ćemo stvarno zbog pamuka i grba da bodemo nožem i bacamo u vodu nekog. Mislim, ja znam dosta ljudi iz Hrvatske i zaista nikad nisam imao nikakvu, ne znam, bilo kakvu stvar da mogla zasmetati ili bilo, čak se mi i zajebavamo na taj račun u tom smislu, ajde kažem, ne može to nikad biti pozitivno, ali bar nemoj da produbljujemo mržnju, ok, desilo se, pusti sad i nemoj ti to zaboraviti za sebe, ali nemoj sad ti mrziš neko ko ti zaista, taj neko lično ti nije ništa napravio, čak ti možda može i pomoći nekako, tako da ne vidim ja tu, dosta mi je to primitivno da se na taj način u 2019. godini mi obračunavamo, tako što bacamo nekog sportistu u vodu pa mu psujemo srpsku majku ili šta god. I onda obično sledi reakcija slične. Onda ovi naši krenu, pa nemoj da mi vama, pa znate li vi ko ste vi, pa vi jezik nema, pa mislim cirkus. I to sve na društvenim mrežama, na vestima, online, u komentarima, najgore na svetu, onako što čovjek možda izbaci iz sebe i strese. I nije mi to normalno i nije mi zanimljivo. Ta agresija koja se nagomilava, evo što si rekao, izbacuje se na društvenim mrežama, video sam skoro, čini mi se u Finskoj, da postoji valjda jedna prostorija gde platiš i onda pola sata razbijaš tanjire. Zanimljivo. To možda onako izbaciš. Zanimljivo. To je kao u Grčkoj, što imaju kad igraju pa razbijaju. To je cool. Čak imaju oni snimci kao satisfying videos na YouTube-u kad neko nešto razbije, ne znam šta. Pa imaju ljudi što se bave time profesionalno, što dođu pa razmontiraju ceo stan ili zgradu i to je dosta zanimljivo, deluje. Isprazni se malo čovjek, to je vid fizičke aktivnosti, razbiti nekom nešto. Šalim se naravno, ali zanimljiv koncept. I mislim da bi bile pune. Ako nije skupo, kod nas bi prošlo dobro. Ako je skupo, onda mogu i kući. Onda mogu kući ženu, istući dete, istući ili nešto. Nema ja sad da se cimam. Koliko je meni goriva da sipam do te prostorije, pa da pustiti to, da ti ženo vamo. Mislim da bi tako kod nas, nažalost, bilo. A da li mi možemo da budemo Švajcarci? Da ne znamo ko su nam ministri, sekretari, poslanici? Pa teško mi je da zamislim. Ima ljudi koji danas ne znaju stvarno ne znaju ko nam je ministar vojske, ministar saobraćaja, bilo čega. Ima ljudi koji stvarno ne znaju. I srećan sam zbog tih ljudi jer vjerojatno imaju dosta neke druge stvari o kojima misle, ali tebe ako si malo aktivan i na društvenim mrežama i ovako privatno, ako si aktivan, ne može to da zaobiđe. I nikako ne može to zaobiđe. Ne znam da li možemo postati, možda jednog dana za 400-500 hiljadu godina ako se nešto izmenja drastično, možda i budemo, ali kažem, ja mislim da to ima sve tamo neko preko bare koji će reći jednog dana, aj sad pusti ove Srbe u pičku mater, dosta više smo ih cimali, maltretirali, vukli, razvlačili, aj pusti ih sad malo, nek se smire. Možda se desi. Jel prolaze tu kod tebe, kod Mitrovice, autoputem, jel prolaze i dalje migranti? Viđao sam, retko sam sad u duše u Mitrovici, ali viđao sam na stanici tamo, na tom kružnom delu i sve to. Ta globalna politika i sve to opet, i tu su te teorije, ovi idu da bi ovde u Srbiji će se nastaniti ne znam koliko stotina milijardi ljudi koji ne liče na nas, šta ćemo onda, ovo ono, ne znam. Nisam toliko zadirao tu temu i ne bi smio da kažem ništa, jer za 5 godina možda se desi stvarno nešto tako i da onda kažu, gledaj, budalu šta je pričao.
Tako da nemam pojma. Vidjet ćemo kako će se završiti. Jedino što mi se ne sviđa to je kad čujem da su napali, naravno, nekog to mi je... Ali opet je to procenat, jedan od tih ljudi koji su... A onda imaš ono kad pokažu slike, vidite ovaj što je bio u Beogradu pre neki dan, taj vam je ovaj što su ga slikali na aerodromu što je teo da uništi ne znam koga. Mislim, dešava se... Ne bi bio pametan tu, nemam pojma. To treba ovi da reaguju malo, ko se bavi time, da se ispita to detaljnije. Kad već imamo Biju, Ciju, Cija, Znajka, Cija, onda bi oni trebali time da se bave, a ovaj, ne mi. U isto vreme i naši ljudi su migranti. Tako je, to je veći problem. Mnogo veći nego svi drugi migranti ovde. Ono što je možda i suština jeste pitanje da li je materijalno danas jedino bitno. Postaje sve bitnije, ja bih to tako definisao. Postaje sve bitnije, jer uzmimo za primjer tešku bolest, nema ti spasa, druže, ako nemaš para. Nema ti spasa. Na stranu što, kad čujem kolika je cena operacije deteta i da se to kreće u stotinama hiljada eura za neku operaciju, nekom opremom mi dođe da bukvalno da prostiš po pizdin. Zbog čega, druže moj, tolika cena? Zbog čega? Šta to košta? Šta košta toliko? Koliko je avionska karta? Koliko je smeštaj u toj bolnici, krevet, da, ne znam šta je, to ne može da bude normalnije, ili mora biti 7.000 evra dan u... Meni je žalosno što nam deca vide inostranstvo sam kad idu na lečenje. To mi je mnogo žalije od svega, zato što opet sad tu ima i ta priča i pristalice teorije uranijuma, ne uranijuma, osiromašenog, ne znam. Čito sam stvari koji kažu da nije i da je nemoguće. A opet, s druge strane, imaš neku struku koja kaže da je moguće. Zanima me šta to košta toliko. I definitivno, ako nemaš te pare, da, nažalost, i jako mi drago što postoje ljudi koji se bave tim stvarima na legalan i čist način, jer kogod uđe u to s namerom da zakine lovu, nema kazne, brate, kojom te treba kazniti, ako na tome zarađuješ. Da li može takav čovek uopšte da ima mira ikada? Pa on očigledno ima mira. Očigledno ima mira, ali ti si, druže, govno jedno veliko. I ne daj Bože nečeg tebi takvog, ni ja želim takvo nešto bilo kome, ali igrati se sa takvim, mislim, samo kad pogledaš sliku, bilo kog deteta izboli, to su deca, pizdava materina, razumeš, to su deca. Nije to, ne znam ko, pa deca koja nisu nikom, koja nisu ništa skrivila. Nek se rodila u pogrešnom vremenu, u pogrešnom mestu, s pogrešnom greškom u nekom kodu i zapatila to što su zapatila, ili je to spoljni neki faktor i vi ste našli na tome da zarađujete. To mi je najgore od svega. I ne mogu da verujem da postoje takvi ljudi, počevši od onih sa ulice koji sa papirom za nečiju pomoć skupljaju pa zavrnu posle sebi pa daju to nekom koji ih reketira neki stepen iznad. I ne mogu da verujem da se to i dalje dešava, ali opet to shvatam zato što ti ljudi nemaju ni blizu svesti koju mi imamo. I onda im je to neki način da se oni provuku, da. Kažem, ponavljam, drago mi je što postoje neke fondacije i neki ljudi koji se time bave na jako lep i pametan način. Mnogi govore da je to zato što živimo u gradovima, gde je nezdravo okruženje. Šta misliš o tome što ljudi dolaze u gradove i da li bi ti, na primjer, pristao da odeš na selo da živiš? Ja sam nekad imao vikendicu, moji su imali na Fruškoj gori, na kojoj ja nisam volio da idem ko klinac. Nije mi bilo prijatno. Društvo je u gradu, ekipa je tu, nema terena, nema, ne znam, nema Facebooka. A sad kako ide vreme, sad bi... Sad ima Facebook. Ali sad nema vikendice. to je stvar. Tako da sad bi otišao. I naravno imam u planu dugoročno da obezbedim sebi bilo kakvu malu nekretninicu na bilo kom brdu, čisto da se vikendom pobegne, jer da bi radio moram biti ovde. A ja nisam neki kadar koji bi se bavio poljoprivredom, moram biti iskren. Nisam neki ljubitelj motike u tom smislu. Ne zašto smatram da je to nešto niža vrednost, nego zašto nisam... Sam ja taj lik koji je spreman da rambači toliko, moram biti iskren. Tako da, zašto da ne? Zašto da ne? Selo je,
zasadiš, imaš svoje i nekako je lepše, brate, ne znam, ove stambene kutije i ovi zatvori na sedmospratnicama i to, ima to neku svoju opet čar i cela ta urbana sredina, prosto gomila ljudi koju poznaješ, krugovi u kojima se krećeš, više ćeš ih imati i stvoriti ako si u gradu nego samo na selu, opet zavis koga šta zanima. Taj ko je na selu ima razvijenu poljoprivredu, njemu ne treba više. Ali ovaj, meni je neki kompromis grad-selo skroz okej. Okay. Znači, ako je posao okej okay, u gradu, smo vikend, letnji raspust, godišnji odmori, zima, sve u prirodu. I mi, ja i moje društvo, ovaj, gledamo kad god možemo negde da zapalimo, eto, makar malo jedan vikend, jedan dan vikenda da provedemo negde, da se ispeče neki roštilj, neki kotlić, pre nego nas plava. Tako da, sve više počinjem da uživam u tome što nisam shvatao kad sam imao 14-15 godina. Koliko ti je teško da se odvojiš od svog lika, od Srećena, Srećkovića, Ciće? Ovaj, bežimo ja. Jedan od drugog, sad mislim da je njemu veća frka od mene nego meni od njega. Ovaj, pa draga je to meni uloga, kažem ja, nije to, malo je tu problem što ljudi naš... Ljudi te poistovećuju. Pa da, da. Potpuno. Znači kao zanim, kao, pa ti imaš isti glas ko on. Pa dobro, možda sam ja, možda zašto je to, brate, to je to što vidiš. Ja, kao, ja njega imitiram. Ja glumim to, da, kao, vidi ima isti glas, kaže ko on. Ovaj, draga je to meni uloga i ta uloga je, naravno, obeležila taj moj rad u dnevnjaku, naravno, pored svih nekih ostalih epizodnih uloga koje smo imali. Svako je tu ukačio nekog lika, eto, meni je započićeo i tako je ostalo i... Dobro je što je ostalo. Da, da. Dobro ste podelili ulogu. Okej okay, smo podelili. Da li možemo da očekujemo da te vidimo u nekom drugom serijalu ili možda u nekom filmu? Pa neću opet ni tu da lažem. Bio bi vrlo srećan kad bi poziv neki dobio. Nije da sam nešto išao pa se previše raspitivao. Uglavnom čujem da su to neki zatvoreni krugovi ljudi u koje teško ti nešto možeš da upadneš. Opet, ne mogu ja da sudim o sebi da li ja imam talenta ili nemam. Neki ljudi kažu ima, neki kažu nemam pojma, čovjek glumi, razumeš. Ne mogu ja to da definišem, ali kada bi dobio poziv za bilo šta što je ozbiljnija produkcija i to, a da je i ole pristojno i normalno i zdravo, naravno da bi prihvatio i voleo bi naravno da budem i da upoznam sve te ljude koji su obeležili moje detinjstvo. Od Bijele preko, ne znam, svih tih glumaca, Pejakovića, Kolje i ekipe, ovaj, slagao bi kad bi rekao da mi ne bi bila čast da posle toliko epizoda u Dnevnjaku se pojavim negde da je ozbiljna produkcija i da je ozbiljna promocija tog materijala i svega. Jer, kažem, gluma je meni negde uvek bila neka ljubav, ali nikad nisam mislio da ću time baviti. Uvek mi to bilo simpatično i uvek sam bio ljubitelj kinematografije, što naše, što strane. I ovaj, nisam zaista bio ljudi kojima se sviđaju akcioni filmovi, već mi uvijek bilo znaš, kao daj neki trip da ima, daj nešto da je, sad pogotovo ta španska kinematografija u poslednje vreme i danska, ovaj, su me dosta privukle da to gledam. Tako da naravno da bi voleo da budem, ali to ne zavisi od mene. To je onako nešto što je do nekih drugih ljudi. Da li ste možda razmišljali da završite seriju jednog dana, da jednostavno se vodite onim da je vreme možda, da će doći jednu dana da. Vreme kad bi trebalo da se stavi tačka na Dnevnjak. Dnevnjak je specifičan format koji ne znam da li može da se, on nema priču koja teče od početka, pa ima zaplet, pa ima kraj, pa onda da ga mi silimo i da ga vučemo. To je priča za sebe i on, svaki taj skeč je neka ili aktuelnost ili društvena pojava kojih nikad neće manjkati. I mislim da sa kreativne strane Dnevnjak nikad ne može da se ugasi. E sad, sa naše strane volje, želje, mogućnosti, financija, vremena, možda se desi. Ali, evo, ekskluzivno da kažem, ako bude, bit će momački. I ako bude, neće biti bilo, pa evo nas opet mi malo došli da se... Vraćamo. Eto, skontali smo, ne možemo ništa raditi u životu, pa ćemo opet malo da šalimo. Povratnički koncert, da. Ne, ako budemo zatvarali priču, završit ćemo je onako, da znaju ljudi da je završeno, pa ćemo krenuti nešto drugo. To onako nekako interno, kad smo mi pričali, ako bi jednog dana, još uvek to nije nigde ni u planu, zato što vidimo šta se dešava i samo nastavljamo da gazimo i eto. Zato što mnogi govore kod Srbina svako čudo tri dana.
Jeste, ali evo naše nešto 3 godine potrajalo, eto vidiš. Moguće, naš moguće da ćemo prestati biti zanimljivi svima. Jasno. Zašto sam i ovo pomenuo, vi ste snimili jednu sjajnu epizodu sa Lidlom. Mhm. Da isto, eto, sad nema više tih gužvi oko Pilića i ostalo, ali vi ste to zaista prikazali onako kako je... Pa to je aktuelnost koju smo uhvatili i koja je prošla jako dobro. Nije nas začudilo što je prošla dobro. Tu se uvek, imaš 3 Srbije kad dođe do takvog, pojave takvog nečeg kod nas. Imaš Srbiju koja hrli ka tome, imaš Srbiju koja ismejava to, a onda imaš Srbiju koja ismejava ismejavanje toga i govori kako je to sve nezanimljivo. Tako da, ovaj, ja ne znam u koju mi spadamo, ali mi smo rešili, eto, došao Lidl, ajde se i mi oglasimo i kao i svi to smo i uradili. Nismo izmislili toplu vodu, niti jeftino pile, već smo se, eto, pozabavili temom koja je stigla kod nas i ispalo je dobro. Šta misliš o temama kojima se mi bavimo i generalno šta misliš o radu naše kuće? A o vašoj kući, moram ovako idem. Nema logo, vidio, mislio sam da ima logo, vidio sam tamo da ima logo. Pa šta je ovo, Paković, mogli ste odštampati ovo na šolje? Pa to su one što, da. Što imaju sakriven logo. Da. Ono što sipaš vruću vodu pa da. Se pojave ove, da, dobro. Treba da postojite i ako ništa, vi ste prikaz nečeg što još uvek slobodno funkcioniše, ako slobodno funkcioniše, moj Pavkoviću, šalim se ovaj... Niđe Bukagije. Nema, evo, ovde je nešto, da. Nešto tu treperi, ovaj, nešto prijemni. Nešto te snima, snimate nešto, da. Ne znam, možda izađem negde. Ovaj, tako da imate, koliko imate potpunih ludaka od gostiju, to moram da kažem, toliko imate i ljudi od kojih se svašta može čuti i zanimljivo, i koliko god stižem, pratim, ali ovaj, kažem, drago mi je to što sam gost, koji ovo sad bio sam već, jednom sam bio s Mihajlom, jednom sam, eto, ajde kažem, treći put, mislim da posle ovog nema više ništa da kažem, ispričao sam se sa svima, ovaj, i želim svu sreću, naravno, celom timu, i da nam se Teša živ vrati iz, gde je otišao, u Peru? U Peru. U Peru, kod Bilanovića, i eto, sve najbolje zaista, što kaže Srbi, sve najbolje. Hvala ti i na kraju bih hteo da te pitam da li misliš da će doći dan kada će nam biti toliko dosadno da Dnevnjak više neće imati o čemu da snima parodije? Završit ću ovo sa jednom rečju, neće. To je to. Miloše, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala tebi na pozivu i pozdrav za ostatak ekipe. Poštovani gledalci, bila je ova emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.